Pogwall. Go live. To je to, to je to. PUBG, go live. I... Veliki pozdrav. Pozdrav svima ljudi. Uđe ovde. Dobro došli u novi stream. Podcast. U novi stream. Hi guys, welcome. Šta kažete? Jel se vidimo, jel se čujemo, jel smo dobri? Are we all good, guys? Are we all good, are we all right? Yes, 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 yes. Trebalo bi da sad, da smo dobri. Vajda neće koči ovo. Upalio sam live, znaš u koliko sam je? U 2K. Oooo. A ja pa ne mogu, evo, reklama koja ne može se preskoči. To je to, to. To je to, brate. Jel lagu je sad? Ček, što sad, sad kao proveravamo. Ne mogu, još jedna reklama koja ne može se preskoči. To je to, to je to, idemo jako. Evo, kako vidite se? Jel se okej? Uuu, odlično. Hmm? Odlično. Iskreno. Znaš kako bolji, brate, kvalitet, brate. Nekako si, razumeš, vidit, vidimo ti lepo, na primjer, bore na licu, kapiraš? Da, da, na primjer. A ovako ti nismo vidjeli, ili si ti to možda namjerno sakrivo? Da, da, to je bio gastaj koji sam išao. Stavio puder, nisi? Jesmo dobri, braćo. Ja se lepo vidimo. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi live! Kako smo, braćo? Čekaj, ja nisam ni shareo ni ništa. Mutiram se sane da uzmem sve. Ajde, ajde, sad ću ja palim, isto pa ću da. A, pa pališ ti, pališ? Da, da, da. Ajde. I, a, opet autoriz. Ljudi, jeste dobro, jeste zdravi, jeste pravi. Kako se osjećate? Dobrodošli u novi live. Danas cepamo. Šta mi ovaj chat pobegao vamo, what the fuck? Ne me vidite, ne vidite chat. Ne znam što ovaj chat pobegao, brate. Facecam. Ja ne znam šta je ovo. Sve što beži. Nadam se ste dobro ljudi. Nadam se ste zdravi, ste pravi. Da se lijepo osjećate. Da ste spremni za novi dan streamovanja. Soba mi je malo u haosu. Treba bi da ovu sranje da sklonimo ovamo. Ali ajde, kao nećemo sad. Da ne gubimo vreme. Treba sam to da odradim već. Nema veze. Ula majica, uništava me. Kako se osjećate, braćo? Jeste dobri? Ste pravi? Šta ima novo? Ja upalio sam vam stream u 2K da možete da gledate moju ružnu facu u 2K. Ako ovo nije lepo, ja ne znam šta je. Evo ga Đota donira 10 evra, kaže, volim te. Đotice. Veliki pozdrav tebe, Đotice, legendo. Veliki, ajmo jedno srce za Đoticu i za Drip. Zašto? Ljudi, da vi verujete ovo? Da li vi verujete ovo? Drip je prešao 30.000 pratioca, ljudi. 30.000 pratioca. Pa mi još nismo ni izašli u prodaju, bre. Mi smo zajebali bez sve, bre. Ne može niko priđe. Društvene mreže je bogovski. Bogovski. Gde si, Đotinci? Hvala na 10 euro. Pičku mater. Da baba ima muda, bilo bi deda. Sane pičketina, no, ne donira jedan, ne seri. 1 euro. I kaže Sane pičketina, jo mame. Kaže Đota, još 10 evra. Brate, soma po soma. Još par puta tako da donira jedno, još 15 puta da donira i vodim te u bizu na suši. Pređi na 725, ne mogu te gledam ovako lepo. Mogu zoomiram ovako, mi vidite, brate, sve bukvalno. Čekaj, gdje je. Evo, vidimo. Gdje sam, gdje sam. What the f... Brate, koliko oštro. A ja kao da nikad nisam čuo za 4K, brate. Kao da mi je prvi put da sad vidim... Šta je bilo? Kao da mi je sad prvi put da vidim 4K, brate. Ne znam koji mi je ovo. Wow. Wow.
ovo je za suši. Još 10 evra, kaže ovo je za suši. To je to. 30 evra, taman imamo da pojemo 8 komada nečega, brate. To je to. To je to. Hvala Đota na donacijama, brate. Hvala, hvala puno. Hvala Đotenzi legendo. Hvala na 30 e. E, treba bi Đota ti da upališ neki live. Da mogu ja tebi da doniram. Ti vrati moje pare taman. I kao vrtimo, znaš, kao bitno se nešto vrti, kao znaš. Prešao sam sa golfa 5 na golfa 4, ali nije bitno to, bitno je da se vrti. Da se vrti novac. Jo, ja, jesi ikad igrao AC4? Nisam, brate, nikad. Igrao sam prvu misiju, onu početnu i to je to. Nikad nisam igrao onako... Sam prešao celu igracu, volio bi jako. Evo ga Đota donira još 10 eura, kaže vrati mi pare, te bra 40 euros, do ljubi, brat, nemoj viš, vidi ovo, vidi ovo. U, ne vidiš od mikrofona. Samo što smo izmenili dizajn, moramo čovjeka sad da teramo da mi da ponovo druge nalepnice, da zalepim ja preko ovoga, njegovog turskog ovog. Mi uradili frižider tebra i na kraj smo dizajn promenili, se pojem živ. Da, nismo mnogo, ali opet. Hvala na još 10. Nunim, hvala na jedan mero. Đota, se sećaš svog nastupa u Jemam Talent? Kako se ne bi setio, bet? Kako se Đota ne bi setio svog nastupa u Jemam Talent? To se pamti. Doveče, Stefane, kako si? Fortex Design, hvala puno, bete, na lepom pitanju. Odlično sam, odlično. Sredio sam svoj setup. Napravio sam, kako se zove, setup koji će da sadrži i Sony u sebi, tako da uskoro ću da upalim i neke Sony igrice. Kao, vidite, bam ovako, bam Sony, bam gaming, to je to, sve super. Mada vi na TikToku vi to ne vidite, veliki pozdrav za TikTok gledalce. Vi to ne vidite zato što ja nisam namestio na TikTok to, samo sam namestio na ovoj. Nema veze, bit će vremena, bit će prilike, opustite se, ovaj Đota nije normalan. 10 evra da lepi neko drugi, a ne čvorki. Hvala još 10. Da te bre, čvorki koji uštedeo 10 evra i bio u fazonu, šta bre, kako je rekao u klipu, kaže, viš da je kršina bre, viš da je mrtva kršina, brate, kako nazvo frižite. Zalepi mata jebom u keo. Joj bože. Hvala još jednom Đota na 10 evra, brate, mislim da je sasvim dovoljno, ne možeš, opušteno, opusti se. Prelepa kamera, hvala ljudi, a treba da budi prelepa osoba ispred nje. Nino, hvala na 250 srsada, hoćeš i nekada kupiti nekog Mercedesa, pozdrav iz Niša. Kupit ću, brate, od Đote kad bude prodavao E-klasu. Kad bude prodavao E-kupea, brate, Đote će prvo meni se javiti, da kupim ja. Taj njegov mi se baš sviđa. Ono, drip crop ja pravimo. Ne, apsolutno nije istina. Ne, jedite govna, kako možete uopšte tako nešto da kažete? Kako možete uopšte da pomislite tako nešto? Drip kopi opravima. Ma da. Evo ti ga odmakaš. Ne seri. Ne seri. Prime kopira drip, tako je. Zajebiti to. Najjači si, brate, će biti grand danas. Neće ljudi od 15. od ponedelja kad cepamo grand. Ispred ove kamere čak izgleda ko belat. Ne, podigao sam, brate, ovaj, kako se zove, ISO, brate, i stavio sam ova svetla da me skroz, brate, obele. To sam uradio. Boss donira, ja naravno toliko te dugo pratim da sam siguran da si fake on u live-u kad su ti donili PlayStation 5 i stavili iza tebe. Zapravo nisam fake-o, stvarno su donili PlayStation 5 i stavili iza mene. Nisam fake-o. Samo... Bilo mi je najavljeno da ću da ga dobijem ranije, ali da ću ga dobijem na taj način, to nije bilo najavljeno. Drip jedna boca, 50.000 mana, ma da, brate, mislim, možete, kako se zove, da mi donirate, brate, eliksire, mane, nemam pojma nija, možete, realno, vi sad već, možete preordere, brate, donirajte vi lijepo svi po 10 evra i dobijate preorder za drip, možete tako, i prve flaše ćete vi da dobijete koji ste donirali. Kaže, Uroš, ne hejtam te da znaš. Mo, opušten Uroša, brate, i da hejtaš, bit će se okej. Okay. Kad izlazi drip, muđo? Za dva dana. Šalim se, nemam pojma. Biće uskoro.
jako uskoro. Neće za pola godine da bude, ali bit će za mjesec, mjesec i pol. Evo ga Đota 10 evra donira. Kaže, šta kaže neandertalac kad izvrne zglob? Pa ne, šta može da kaže tebe? Šta može da kaže? Ugan, ugan. A ugan, ugan. Jo, zavrtelo mi se u glavu, brate, izbacio sam vazduh sve. Ne seri. Ja kažem ugan, uga. Šta ka... Kaže ugan, uga, brate, ne seri. Joj, Bože. Ljudi, morat ćete fora da mi šaljete za veče loših fora. Pod hitno, znači morat ćete da mi pišete na Instagram i sve. Sane, tu si, brate moj. E. A ne može, glupo, ne može da si priča to, ne znam ja. Šta kaže neandertalac kad izvrne zglob? Nemam pojma. Uga nuga. Kako? Ne mogu. Ne može, brate, mora se pročita. Uganuga! Joo! Ne serite! Okej. Okay. Ja. Dobro. Joo. Sane, Pepsi, Coca-Cola ili drip? Drip. Bravo, Sane! A? Bravo, Sane! Znači, podrška... O, pa ti si nam prvi potpisani streamer za ovo. Da. Znači, dobijem nešto, brate. Dobit ćeš frižider. Dobro. I dobit ćeš drip u frižider. E, pa to. Znači, prazan frižider. Jok ću ti dam, brate, akvavivu, brate, brate. Jedi u kurac. Ovo je bilo dobro. A ovo meč... Miki, hvala na dragu, daj Čale da igra PUBG. Čale, brate, je u drugoj sobi. Čale neće družiti s nama. Ako želi Čale da igra PUBG, nek dođe. Ali ako ne želi, on neće dođe. Da. To je to, brate. Može pozdrav za drip. Veliki pozdrav za drip. Kad ćemo Forest? A, bit će Forest, ljudi. Erva donira 5,71 € preko Super Chata, kaže za Jovanu. Eto. Ne, to sve ide meni. Čuti, brate, ću se obogatiš. Mislim, iđe za Jovanu. Ide i za Jovanu, a ide i za mene. Šta ide? Pa, ovaj. Drip. Procenat? Ovaj, euro, 5, 7. Pa koliko, znači 2,5 € će daš? Će dam koliko zasluži. Aaaa. Znači, tipa, ako neko sad donira tipa 100 €, ti ne daš 100 € nego koliko zasluži. Normalno. Okay. A čekaj, je to loše sa moje strane, šta misliš? Ne. Ja te podržavam. Čekaj sada, ja ga spustim ovako i ovako, stavim. Ljudi moji, vidite li ovo. Ovako izgleda kad čovjek streamuje green screen. Znači, crno mi je sve. TikTok, nadam se da ste dobro sećate, nadam se da ste zdravi. Može pozdrav Muki, a eto Muki pozdrav tebe, brate, na TikToku. Jota kaže 5 € donira kako majka zove sina faraona na večeru. Kako? A zašto mi ne pada ništa na pamet, evra? Znači, ne znam, nemam ne, predstavu kako. Semir pita, kaže, pitaj muđu da li, mogu li dijabetičari da piju drip? Da, mogu, brate, zato što nema šećera. Moći ćete ljudi svi da pijete. Šta je bilo? Kaže, znači, kako majka zove sina faraona na večeru? Tutankamon! Kako? Kako? Tutan, come on! Oh.
joj, majko mila. Tem ga koliko glupo. Koliko retardirano. Ja, jel padam na ovu kuću na, na koju prvu, si označio? Na prvu kuću sam označio, ne damo nikom nigde. Tem ga da ide. U, vidio sam kroz zidove da, da ima opasan loot. Sane, nisi to trebalo kaži, brate, da će kažu da imaš cheat. Pa to sam namjero rekao da bi znali. Ali tutan, come on, brate. Bože, ne cuču iz zgleda. Koliko loše, brate. Koliko loše. M24 ti ovde. Dole. Veliki poziv. Brate, M16 sa 7.62 metcima, šta je? Ti sad pokupio bete u usta. Nije. Gaj, i kalaš, gaj, sve, sve ode, sve ode. Ne, ne, nisam bre, samo sam ovaj... What the fuck, what? Džatak, stvarno hvala ti na, na, na novcu, ali... Na ovcu? Novcu! A? Kako ovcu? Ja, pa začudio sam se ja. Pazi, ako drip krene, brate, kupimo farmu. Što da ne? Ja bih volio farmu. A, farmu čega? Pa... Oni kak zove, bitcoinova. Ne, farmu, brate, životinje. I da, da ono, one meni daju mlijeko, ja njih pomazim, one mlijeko i tako. Znači, svaki put kad ih pomazate, daju mlijeko? Ne, ja da ih podržavam. To jest, održavam. Podržavaš? Pa da. U, ovdje ima svašta, brate, imaš brzi ovaj, ovaj, ksenet. Realno, brate. Čuti! Da nam se neko priviđa. Nemoj da me držiš za reč. Mogu te držim za nešto dužan. Brate, ti bi da me držiš za kurc? Jebi ga, što si tako, brate, ja agresivan odmah, brate. Odmah kažeš... A nije, rekao sam fino kurc? Nisam rekao... A nisi rekao, rekao si kukurad, brate. Hajde, pet sad. Mislim, loše. Hajde se čovjek priča. Božena, hvala ti na euro 50, no ne imam ja na euro, čao Vladane, si nuči da igraš sane pičketina. What the fuck? Te bro, oni tebe tako lagano isprazivaju za sve. Ej, Alik! De? Evo ga ispred nas. Pogođen! Pogođen, pogođen, evo ga levo otišao, kod drveta. Čekaj, ja ću, sad ću ja se dužim sve. Nokan. Ljubim kurac, levo. Čekaj, healam se, healam se. U garažu kod nas, bre, e, bre! Ne, Sane je... Ljudi! Sane pod hitno mora... Sane pod hitno mora da ide na neku masažu sa srećnim krajem za to što Bate to zaslužio! What the fuck? Koji kurac! Bata ga jebu ovde. Hacakne! Ej, prepo, novi liko, no, mislim, novi ljudi. Molim te, pomozi. Pogođen. Bravo. Gore. Ja nemam first, pa ne mogu, moram bandažu. Jel dvojica bili jedan? Dvojica. Drugog ne vidim. Ovaj, ti tiš ovdje iza. Taj je pogođen na moj pin. A drugog ne vidim. Begam kod tebe. Ajde, pokrivam. Eto. Treba mi first, brate, nemam. Nemam ni ja, nema ni ovaj. Mnogo zajeba. Haris je, brate, hvala na 2 evra. Zašto u Kini nema komaraca? Svako je ubio svog. Ne, seri! Kako sad? Tu nekako. Pa koliko ima Kineza i komaraca svako? Ne, seri, da... Bogovski. Palančanin donira 50 evra. Šta? What the fuck? 50 evra donacije ili kaže, muđo, lepa ti sestra. Ne, vi se ljudi zabavate sa mnom. Ej, ali predispozicije imate vi što imate para, najiskrenije. Što se mene tiče, Jovana nije tako, Jovana bi za koga god sam da je dobar, ali što se mene tiče, para. Slobodno. A gdje se dola dvojica? Palančani, hvala na 50 evra, what the fuck, duže. Zahvaljujem se, stvarno se zahvaljujem. Živ bio 300 miliona godina i... Neka ti Bog podari moju sestru, ako Bog da. E, e, ovo ide na... Pozdrav, pozdrav, Vanja. Mamo ti jebe. Brate, gdje su to dvojice, brate? Što su usrali sad? Brate, oni su nas kao napadali,
ali su povukli jaja nazad i kao niko ne pika, niko ništa ne radi. Sam. Da, ti da. Si ga sam pogodio, nisi ga ni nokovo čak. Da, sam sam pogodio, brate, otišao. A mi bih teo da pekamo iz ove kuće, ajmo ovamo u desmu kuću. Joj, ja nemam. Šta? Vestu, te bra, meni vestu ništa. Evo imaš gore, evo ti gore. Evo, ovde, nego. Dvojka gore. I ovde. Mada, malo uništeno. Dođi. Glupo što nemaš se Freddy. Ajmo tu u desnu kuću da idemo, brate. Čekam da nisu oni otišli tu. Ma nisu, pašili su. Možda nas kruže. Znaš šta mogu... To nije desna kuća, to je leva kuća. Pa desna kad su krenu to vam. A. Zamisli da su ovde, e tu smo ga usrali. E. Gde si zemim, brate, evo me vrati kod svoje kućice. Pančani donira 5 eura, kaže ja sam dobar dečko. Brali, ja se samo nadam. To je to. Kao, kao... Ma, mora da znači, prođeš kroz muđine šake, što da, bi se rekao. Da, mora da vidim. Zašto si to rekao, te brate? To toliko gej zvuči, te brate. What the fuck? Pa prođe kao da te vas pitam džamulica. Mora... Pa, Ančanin, mora da prođeš kroz moje šake. Mora ja da vidim. Ne, znaš onu foru kao... ja bih volela dečka kao što si ti. Pa, ali ja sam dečko kao što sam ja. Kao što ne bi bila sa mnom, kao, ja bi mnogo volao dečka kao ti, ali ja sam dečko ko ja. Zašto me ignore? Zašto me odbijaš? Šta reći tu? Sad ću da te jebem. Hoće biti Rokita večeras? Ne znamo, sve zavisi kako prođe PUBG, ako prođe veoma kulturno. E, ako PUBG ajmo prođe dole, dobro, ljudi moji gaćete. Morat će i oni zonu. Bio si u pravom, morat će. Gledaj, ovo će mi dovršiti ovaj. O, loše sam pucao u pičku materinu. O, izvini Sane, izvini Sane. Baš sam loše okay. pucao, sorry bro. Jebika, baš mi onako... Baš mi onako... Sve mi bežalo, ne. Sve mi nešto... Sve mi bežalo. Ne znam, stvarno sam loš. Stvarno sam loš igra. Pa, Palančanin donira 3 evra i 33. Kaže, Sane, brate, čuti. He. Hvala, brate, na 3 evra, ali... Čutaću, ajde. Šta? Tebi dao i kao da ti čulica. Da. Razumeš? Zajebano. Samo znati, aj, Sana ima sestru, isto se zove Jovana. Eto, sad će, ako ćemo se ekspozamo, evo ti. Samo da znate. Samo ne znam, ja mislim da zauzeta, ali... Da. Kako se zove? Za buduće, nikad se ne zna. Neće, vajda odmah se uvati iz ovoga. Ja mislim da moja sam razika bi videla ovo, jebala bi mi sve po spisku. Jebala bi mi sve, vrat. Jao, 2 evra, hvala na Jovane Boškan, kaže, kako se zove bosanac u Nemačkoj koji se voli potući gastarfajter. E, ali to je, na primjer, smešno, ali na... Nije mi ko da crknem od smeha, ne umiram baš iskreno. Samo sam... kao, iz pristojnosti sam se više nasmeo. Tako da... Kaže, nemoj Sane tako jako, jebote, ovaj drugi live za 2 dana, čoveče. Sane Debra od Glory Days za na kraj godine dobija najaktivniji youtuber, dobija nagradu. 2 dana za redom streamovo. Ovo vam je, ljudi, kao kombo, brate, u onom Street Fighteru, brate. Nina kaže, sve što je zauzeto može bude i oduzeto. Nina, treba te bude sramota, ti si žensko. Da, e bi ti volela da te dečko prevari sa nekom tamo Katarinom, ne znam. Da bi ti Jana rekla, ako je ta Katarina? Da, ona bi kao rekla, tebe dečko prevari i da ti dođe, ti bi njemu rekla, pa dobro, realno bio si zauzet, možeš budeš oduzet, mislim, to je sasvim normalno. Kaže, muško sam, ali nije moj telefon, nego moje majke, kaže Nataša Jevtić. Pa brate, ekspozoš majku tu. Če kaže, zamisli sad neki prijatelj od tvoje majke, koji je ono poznanik i sve, koji mene stvarno prati,
A to je maj, godišnje tvoje majke i sve. I uzmi ko, gaj bre ova natoča gada muđu bre, šta ona radi bre? Po cijel dan. A ono njen sin. I on dođe sutra na kafu, brate, papi kaže, Nataša, vidim, pratiš muđu. I šta će ona da kaže, ne bu, de brat, ko je taj? I on će kaže, vidio sam tebe, komentarišeš. Znaš, znaš zašto možda muđe izbrisao neke live-ove, pa bilo mu dosadno. Šta sam radio? Ma bre, da li sad, da li razmišljam da te pitam za live-ove, što si obrisao? Nisam obrisao, privatizovao sam. Plava kita juri decu. Jovane, hvala na 085. Hoće biti neki novi serijal u skorije vreme. Biće God of War počinjem za koji dan. U, ovi su sane sleteli, usta jebem. Neka se pucu, idemo mi na onu drugu kuću tam. Ja vidiš ovu drugu kuću? Da. Pratim te ja. Pa ti si ušao bre, u šupu. Moram, ušao lik u kuću tu. Ser. Da. Bege sa, bege, idem da gubim. A ja ću sa pesnicom. Aaaa! No nije mi se ni igrala ova mapa, našto iskreno. A da, vrate. Napadne Rangel, našto je liki Kraken. Da, smaga mapa. Računam ko da sam izašao na mapu. Opet isto! Majke ti. A jebote! Pa šta im rade ovi serveri? Popišam im se u usta svima. Ne padamo više na ovo mesto. Dobro, pokazali ste nam i ovu mapu, da, da. E, znaš da idemo sad? Ovam dola, a? Može. Ne, ne na te, na ove. Kaže, doživio sam i to da vidim da izginete prvi. Druže, ovo nam nije prvi put. Znači, može kompilacija od sat vremena da se napravi. Misliš, trebaš doživjeti da budemo prvi? Da. Pite Saneta gde je God of War Valhalla. Ljudi, sad ću ja vam kažem, umjesto Saneta. To neće nikad izaći. Oće, sutra. Sane je snimio, vrate, i mrzi ga da izedituje, da secne početak i kraj, vrate, i da uploaduje. Nema od tog serijala ništa, ljudi. Ima, ima. To je Valhalla, nije to čisto. Ja sam, moram ti ispravi se. Kaži pun naziv. A? Kaži pun naziv, nemoj ti meni, samo God of War da kažeš. Pa znači, God of War sam ja prešao i izbacio sam, molim da, lepo. Valhalla, pa znači, rekoliko znači, je po Valhalla. Ne, naglasiš ovako. God of War... Valhalla DLC. Ajde sad. Dobro. God of War, Valhalla DLC. I sad nastavi dalje. To je sve. Nije snimio, nije izbacio, to je to. Eto. Kaže, iskreno isposti čkapi što sam ja mogao da pokrećem vezi i nađem Jovan i Instagram. Da, njima je najgore. Zato sam ja imao toliko onih da ulaze na moj Instagram kao onih... imao sam preko milion ljudi da je ušao u zadnjih mjesec dana kod mene na Instagram. Mislim da za 400.000 samo tražio Jovan u mojim pratiocima. Kad vidjeli da se ne pratimo, smorili se. Ajde, idemo na ove gdje sam ja označio, ej. Ovde, da, da, žuti. Može, ajde, može. Jesi probao fake drip? Jesam, brat. Prime nije nešto. Fake drip, veseri. Tako, tako, samo tako. Idemo sad po VIP, to je to. Pa ljudi, mi se trudimo svaki put, ali jebi ga, šta ćeš kad ima čitara? Nismo mi krivi. Da. Iskreno disrespect. Stari izbacuje epizode svaki 4 nedelje da se uželimo serijala. To je to. Muđo... Znaš ono seriju kad izbacuje na svaki nedelje po jednu epizodu? Tako ja, samo ja malo dušu. Slušaj ovo! A? Palančanin donira 1 euro i slušaj što napisao. Muđo, aj refundaš 50, bolje da sam dao Sane, tu možda ima bolju sestru. Kako je to odsumio, šta je ovo? Oj, Bože. Šta kaže lik tebri, ja i
Jao, e, a znate šta mi najjače? Niko, znači, ljudi su u fazonu kao, brate, nismo znali da imaš sestru. Okej, okay, nisam je toliko, sad ni ona toliko bila aktivno na kanalu i sve. Sad je baš ona bila aktivna, zato što smo se izbližili za njih ono godinu dve. Ali, najjača stvar, ona je bila na kanalu. Sećaš kad Ćale ono, kad smo probali sane biciklu električnu, kad Ćale sede u BMW-a i kad rekao sad gosti dolaze u BMW-a, sede i pije kafu. Da. Ona bila tu, ta vre, isto. To je bilo 2018. godine. Može da je nisi snimio možda što da? Ne, jesam bre, snimio sam, da. Nek se ljudi ne seću. Sad će idio tažu. Evo ga Mario kaže, a dobro, tad je bila mala, kaže. Kaže, tad je bila mala. Kakvi ste opasni, ama govnari teški. Ga FBI open up, kaže. Pa to bo vama, brate, vi biste ga najebali. Ajmo da rašujemo ove. Sad ste bili respektful. Ajde, nismo pički. Evo ga lik ispred nas! 80. Usao sam se. I, kod kamiona. Kod kamiona. Bacam u flash da ga oslepim. Možda sam ga oslepio. Nije bio od sobi. Levo. Opa. Pucam ovak. Pa ja nemam ni redot, nemam ništa. Pogođen. Čekaj me oko. Gdje te je levo što je bio? Skroz levo. On ti nije ni bitan. Ne može ni da te vidi faz. Ać pazi! Pucuje se među sa mnom. To je to. Ne vidim. Baca pašku. Ti ili ko? Ne, on. Okej, okay, pucuje se među sa mnom. Ne baca me ništa. E, gledaš u njih? Ne, ti lutaš i bijem to dupe. Ne. Ne gledaš kroz prozor. Evo ga, levo. Jebem ti ogradu glupu, retardiranu. Ti tiš kod njih, ha? Da. Čekaj me. Ušao je unutra. Plako. Jo, imam 11 metaka, a sam ja glup, vraćam se nazad. Uđi u kuću tu. U kuću da lutam. Neka se ubijaju među sam koji ih jebe. Čekaj. Daj tu municiju onda. Le, uzim je. Uzio sam mi puknuo hleb iz usta. Ču ti be to. Uzio sam ti hleb uz usta, a ti meni kad uzmeš, ta ću ti ima svi, ti ću li. A to se podrazumeva. Ne dire holografik. Te ne jebem. U kuće nije lutan. Izgleda da nije. Bar ti imam 50 mokova. Kaže, muđo, kaže se palančanin. Palančanin. Pa znam da kažem bre, šta pričaš bre, ako da ne razumem jezik. Bacam smokove. Ovo crna zona ovde. Morat ćemo unutra. Ja bacam bombu unutra. Mrtav. Ma bravo, teško brijeg. Aaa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 a
Ac. Ajde ovo. Eh, daj se sad. U, koliko ih ima ovde? E bro, ovde se kotjevi. Mali Borivo je, eto, od Palančanja. Eto, drage dame, ko hoće, nek izvoli. Sam da se mane moje sestre. Brate, nema nigde ove... Evo su bandage! Bandage, zundere.
Ma zatvori vrata, bre. To je to. Nećemo ovdje bavimo, idemo u zonu. Stane se usro, nisam se usro, bre. Gdje sam se usro? Čega bi se ja usro? Vodi me na rivu. Drugarica me zvala da igramo PUBG, ali ja joj kažem da gledam PUBG i otjeram je u tri lepo polje mandarina. What the fuck? Brale, ako tako nastaviš, neće jebeš skor. Muđio ti nedostaje B&H, brate, nedostaje to što sam sinoć našao još neke stvari koje bi kupio, brate, tako da... Morat ću krenem da pravim listu svih stvari koje vidim u toku godine i onda kad sljedeći put odam u New York, brate, da kupim. Naravno, ako ovo gledaju ljudi iz... što rade ovamo na granici i na onu... carinu, ja sve ovo što pričam je jedan dugačak vic, tako da slobodno... Apsolutno, znači, nema veze. Fati, hvala na ruži, vete. Hvala ljudi na ružama, hvala. Mali Borivo je drug muđo dokča, na seriju. Znači imaš drugara koji se zove Mali Borivo. Gledaj tu, ovdje su pali isto milion. Šta Mali Borivo ima toliko malo pa ga zovu tako? Ulazim u crvenu zonu, begaj desno. Ali tu ih ima tu levo, da znaš. Zašto je loš kvalitet snimka na 1080p? Zato što ti je loš kvalitet ekrana. Morao bi da kupiš neki skuplji ekran. Prime Tony, hvala na 2 evra. Prvih 2 evra izvoli. Hvala, brate, Prime Tony, pozdrav za tebe. Hvala na donaciji, živio. Kako su ti planovi za leto? Gdje ćeš na letovanje? Ne znam, brate, iskreno. Pa ček, će vidi kad dođe leto. Da. Ne znam da ćemo da idemo baš na leto, vrati, ili ćemo nekdo ono oktobar, novembar da idemo na neku destinaciju bližu ekvatoru, vidjet ćemo. Ja bih, na primjer, u Dubaj išao, ali u Dubaj... Ušli smo u crvenu zonu, ej. Ali u Dubaj... Ej, hoćeš bandaže, bacit ću mi hodin. Neću bandaže, begaj odavde. Neće da nas ubiju, nismo ljudi. Pa nismo mi ljudi, ali evo za to. Evo, odiš. Mamicu vam jebem. Stali su sad tu. Čuvaj se sad. Misliš? Ugozio. Sada da 100%. Hvala ljudi na dijamantima. Opet ovdje dijamant. Gle sezona. Pa da! Eto su. Što je ovo, bre? Dižu se. Star Wars je, bote. Diže ga, trči tam. Op. Gao, zaglavio sam se. Jaoj, klicu ti u pičku, jebem da si igrica. Ne vidim. Mikri donira 1 euro, kaže Sane, post tebi i post za Buču, ne znam je seća, Goldfingera, igrali smo ti ja, Fao i on, PUBG. Kako se zove on? Goldfinger. Sjećam se Goldfingera, kako sam sjećam Goldfingera. Ti si Goldfingeru, gdje si bijem te usta? Pozdrav, hvala brate, nijedan evro. Gdje si Sane, legenda YouTube-a, donira 3 evra mrki kod mene. I kaže da je Sane, legenda YouTube-a. Pa ljudi, Sane je live, ako hoćete vas pozdraviti, pišite njemu. Čekaj, ko je donirao Mikri? Mrki. A mrki? A ovo je Mikri. Goldfinger. Da su ti. Palančani. Donira ko mene 5, kaže daj sestri za kafu, PS Sane pičketina, ne ljudi, vi... Leđa! Pazi, čuvam ti, pokrivam te. Stani za auto. Vidim. Ne vidim, čekaj. Evo ga. Da, čekaj. Evo nokar. Oko sam ga. Ovi su levo. Ima na te levo. Evo moj, trči gore. Pucaj ti njega, ja ću ovaj levo. Ovo je nokon gore. Ubio sam, da. Ovo je otišao desno gore. Negde ovde. U smoke ovde. U koliki smoke bacio. Evega ovaj, evega ovde levo.
Opa, desno. To je i smoka puca. Pogođen jednom. Ne. Dva puta sam ga pogodio. Nokan. Ne, ne, ne. Ajde bre. Od ozu 20 me pucao. Ovo je mora u zonu. Evo ga, vidim ga. Pogodio sam ga jednom. Mrtav. Evo, koliko si pogodio, levo ili desno? Ubio sam ovo gore desno, sada je ostao ovaj levi. Imam auto ovdje, ćemo auto. Pa uzmi ga. Sad vidim da mogu možda ovog da... da kreću. Ovo je pucu dolo iz kućice, mislim. On je u ovu kuću cušao se healu, ja mislim. Znači je. Ne vidim nikog. Znači pobega. Nemo ga. Imaš kar unutra? Imam kar. Znači uzem ja. Okej, okay, to je to. Ovdje u ovoj kući su. Da, da, odatle me pucao. Gdje ćeš auto, alo? Odatle mi je pucao malo pre. Aj prvamo, aj prvamo, aj buši, buši im gume, da imamo da će da nas pikaju. Čekaj, da će pikaj. Evo ga, pika, pika. Ne znam, čekaj, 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 paj se. Ne puci se kar, ne puci se kar. Neću. Ako ne pika. Evo ga pika. A vidim u nogi. Ne, seri! Gledaj ovo! Dragunov, brate, pa naravno, koja će druga puška bude nego mrtvi Dragunov, brate. Ne, seri. Ej! Ne mogu da verujem, brate. Ja ne mogu da verujem! Sa Dragunov kroz ovoliko smokova na singlu, brate. Ja ne mogu da verujem, brate. Liko da te gledao kroz smok. Upucat ću se u koleno, majke mi. Ne, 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 ovo nemoguće, brat. What the fuck, lik donirao 120 evra? Jebote. Ko donirao? Ovaj palančani. Šta radite, bro? Šta si ušao? Dođi vam da viš ovo. Dođi, dođi, dođi. Dođi! Odo vam! Ne. A šta radiš? Gradim. Šta kradiš? Pa ne. Pa evo ti ovdje. Ajde. Koji ćeš? Ima ovaj, ovaj. Lik donirao 120 evra, ljudi. A vidiš, pa, palančanin, donirao si 120. I rekao si uplati vesni pare na račun. Ja sam je poslao da dođe da vidi. Da si donirao i da ću da uplatim. I ona rekla neće da dođe. I onda ja kad uzmem pare, onda mene ljudi napadaju ko? Ne daš Kevi. Šta bre ne dam. Može ni tada ni da dođe sa pozdravi. Palančanin, hvala pa ćemo, na 120 evra donaciji. A? A? Hvala na sto... Ma šta je s ovu mapu?! Ne, ja ne znam, brat. Ne, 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 još jednom. Ne, izašto? Brate, ti si dečko. Neću da igram ovu mapu, bre. Ovaj PUBG normalan su, ludi, brate.
Momentalno! Momentalno hoću da vidim Lrki. Momentalno hoću da vidim drugu mapu, neću Deston mrtvi. Palančanin donira 50 evra, kaže ako dođe Vesna doniram još 50. Nema šanse, on je u pijami, legla u krevet, brate, neće da dođe, nema teoretske šanse. Evo druga mapa, bože hvala ti. Hvala ti, brate, na donacijama, hvala puno, ali ne, nema nje ništa, brate. Neće da dođi to ti. Zahvaljujem ti se na ogromnim donacijama danas. Palančanin, brate, ajmo jedno srce ljudi u četu za čoveka, zato što čovjek ispoštovao 300 ovaj live. Se zahvalimo. Pozdrav za tebe, Palančanin, brate, hvala ti još jednom puno na donacijama, brate. Inače, vi na TikToku, ako se pitate, to su donacije na, kako se zove, na YouTube-u, tako da, eto, ako ćete dođete da vidite donacije, tamo su. Hvala još jednom, Palančanin, brate, na tolikim parama što si donirao, veliki pozdrav tebe, brate. Hvala puno. Eto, svi šalju srcu u četu zato što si stvarno ispao legenda, brate, hvala puno. Bilo bi sasvim kulturno da nasadite Forest, hoćemo, brate. Balkan Bros, hvala na jednom eru, hoćeš li da pogledaš teoriju zavere o tebi na mom kanalu? Pogledat ću posle, brate. Kakav je teorija zavere, what the fuck? Koliko imamo gledaca na live-u? 2200, what the fuck? Hvala ljudi, stvarno ne znam koji imam kurac, ali hvala. Ajmo sad, gdje ćemo? Gdje ćemo? To sam ja tebe pitao. Idemo, Fong Tun. A mnogo daleko, ajmo ka centru mape, ajmo Yulin, brate. Brate, ako ćemo u centar mape, onda bi trebali sada iskačemo, u Dan Chin. Ne u Dan Chin, brate, u Yulin. I kakav je lep Yulin. Ga je Palančan, još 30 evra donira lik. Lik je lud. Evo ga, 30 evra za chat. To teško ćemo podarimo. 2200 gledalca, 30 evra, svako dobija 0.5, brate. Hvala, brate, na još 30, brate. Hvala ti puno, stvarno ne moraš da doniraš, ljubim te. Donirao si toliko dosta, vrate, da je to haos. Malo sam zakasnio, ali nema veze. Ti ako hoćeš da ideš negdje, tu sam ja, kaže Džigerica, ironiko. Pa vi se dopisujete ovdje, bema susta, pa uzmite bre, pišite bre na WhatsApp, bre, ma ne pišete ovdje bez dogovara. Brki donio 3 evra, hvala puno, brate, na 3 evra, kaže, kako si muđo? Julin nema nikako kavera, zajebali ste se. Pa to nam je cilj. Šta bre, nema kaver, ga, ovo ti je ko palas u onoj mapi. Da. U, flair! Brcoin. Ja pali ovdje be? Jesu! O, evo još pali. Pao tu kod tebe, Sane. Misliš? Da, vidim ga. Eto ga tu. Uci ga. Ne mogu sad, pobegu. Sam ti rekao da pao. Vrati našu pumparu, čovjek. Ovdje nema vraća. I jao, kako izašu usta ga. Stream sniper. 100%. Ako ovaj nije stream sniper, ja popušim kurac. Pa na čajnih hvala na jednom euru, kaže. Feels Mrki, bad, dalje na 3 evra, napisao opet. Jo, čale, to vredi on. Čale! Šta ne znalice, brate? Ti bi se ovdje pogubio duže. Šta ba ne znalice? 96 damage, ostalo mu 4. Manje malu igricu. Evo, sad ću smanjio igricu. Pa koliko da smanjimo, ću da ugasim skroz. Alo botovi, gledaj ti njega sa, šta on tu, šta on došao sad, komentariše, brate, nas kako mi igramo, mi se ovdje trudimo pre svega, brate, da nasmemo publiku. No. Inače, pozdravio te, to jest niste pozdravio, pitao te kako si muđo Mrki mi donirao 3 evra i tebe pitao kako si. Brate, Čale mi je rekao da sam NPC bot. Znači, Čale mi je rekao sam NPC bot. Doživio sam da mi Čale rođen i kaže sam NPC. Gle mapa, brate! To je to! Brate, opet de...
Druže, opet desto, ne me neko sprda. Ajmo sad try hard. Mene neko sprda, evo majke mi. Mene neko sprda, vete. E čekaj, to ti je napisao u chatu? Da. Znači javno, a? Javno. Oh. Zamisli? Ne znam. Stajan, gdje je Miramar? Izbacili su Miramar. Kako izgleda kad uram? O, bam. Bam. Uuu. Haja, šanzo, sandegade, handeda, handeda, handeda. Andegade, handegade, handegade. To je to, namestio sam dosta stvari u ovom životu. Miki, Miki veliki donira 10 evra. 10 evra. Palančani, hvala na 3 evra da vidimo tu čelavu glavicu odmah. Kaže Palančani, ne seri. Prozivaj Čaleta, vete. Čelavko, čelavko. Čelavko, čelavko. Opa, opa. Nema bre. Više se ne zajebam. Čelavko, čelavko. Gde ćemo? Pozdrav za brata velikog Mikija, vete. Miki je donirao 10 eura, sad ću počitati Miki dvoju donaciju. Miki, dolazim u Berlin! Krajem januara. Čekaj. Bookslay. Ajmo u Bookslay, vete, ovde. Idemo u Booksnu, vete. Pozdrav lepotani, ako se po streamovima godina poznaje, bit će vrhunska godina, pogledaj posle igricu Chernobyl Light Horror Survival, možda ti se dopadne. Ma, beži u stranje, bre. Ja tamo to da kažem, Sane igrao, te bro, možda je dobro, da ga pitamo i on kao, begaj, sranje. Šta bilo? Pa, ne znam sad kako je, ali bile sranje kad sam ja igrao, brate, kad si u kući imaš 10 FPS-a, kad si napolje imaš minus 10 FPS-a. A, pa možda upgrade, možda to popravili, vete. Jesu. Kaže, super, 700 km od mene, kaže mi, ej, jebi ga, ja sam mislio da si negde blizu. To jest, ja ne znam Nemačku, vete, meni sad kažeš gde je Berlin na mapi Nemačke, ja ne znam. Mnogo mi zajebano, vete, Nemačka nekako nema ono... okrugla je mnogo, vete, možda bude sve bilo gde. Eca vuljo mala. A? Neću dragunu. E, gdje su metke? Gdje ne mogu proći. Nakam! Sa zadnji metak. Stižem, brate. Evo ga, desno, desno! Kod mene, 70. Ovde. Ušao ovde. U zgradu pored. N24 bez scope-a, gledaj sad ovo kill. Ušao tu unutra. Ne pušaj. Pančanin, hvala na 7 evra, kaže, evo za kraj muđu, volim te. Ako budeš imao neki kontakt sa Minhenom i okolini, tu sam, jao, Miki, znaš kako bi došao Minhen, tamo je Elgato, juu! Mislim, aj, tamo si ti, nego i mi je Elgato. Jao, Minhen, Minhen! Aj, imam puparicu, sad ću da uletim. Čekaj. Ulećemo. Ušao kroz pozor. Pogađam sa puparicom, čekaj. To je to. Zahvaljujem. Kako je, brale? Daj, je taj sad. Imao si Scar, ali dobro, neću uzem Scar. Još jedan lik! Te. Čekaj. Ispogađan! Ušao ovamo gdje si ti bio. Ovde. Čekaj. Ja idem levo, ti desno, može? Čekaj. Samo udarim bandažu, dve. Desno, 100%. Okej, imam pumparicu. Ajde, ulazim prvi, može. Cepi.
Nije. Pobedi. Dođemo? Dođemo, dođemo. Mislim da je ovdje na izlaz. Ovdje! E! Daj smo ovdje. Sad! Nije. Ovo, dikoj. Nije dikoj. Ono, pompa. Opa. Ispogađam. Ovdje. Opa, Žeko ga puca. Nokar. Ne! Gdje drugi? Beg do, beg vam. Diži. Tu na čošku je od kuće. Hvala svima na donacijama, mrki, hvala na... jebe mu mate! Opet to isti! Želja, brate. Da. Jebote, kakva si ti, Željo, jebem ti se sa sestrom, brate, kakva si ti pička, brate. Jo, Željo, brate, jesi cao. Marko Živić poklonio 5 suba, brate, gledaj kakav mi je ovaj džavo što mi izašao. Hvala, brate, na 5 subo, na 5 membershipa što si poklonio. Živ bio, brate. Marko Živić, brate, hvala puno. Hvala, hvala, brate. Hvala ti puno na donaciji. Leonard, hvala na 1 euro preko superchata. Marko Živić, hvala na 4,27 euro preko superchata. Pančanin, još jednom, evo za kaj muđu, volim te. Hvala ti, brate, puno na 7 evra. Mrki, hvala na 3, brate. Pozdrav iz Düsseldorfa. Düsseldorf, danke schön. A čale, ha, botovi. Čale, ti si najobičniji onaj hejter, brate. Onaj hejter, samo uzim komentariše botovi, ništa drugo, brate. Uđi ti ja na jedan, ajde. Ja na jedan jednu sad roknemo. Da vidimo, ne bi mogo da izdržiš sekunde. No scope ovo, vidite. Konačno je rangel, jebem joj sve. EZ botovi. Ko digam u roket. Jo, kakav je opazan. Kaže EZ botovi. Ne, idem ljudi u Berlin na 2 dana, 3 možda. 4. 29. i 30. i 31. se vraćam. Tako nešto. Jan ima neku saradnju, vete nešto, Schwarzkopf, nešto nam pojma, ni ja. Da li je Schwarzkopf, ne znam, ni ja više. A ja kako se zove, idem na 2 dana ovako. Ona će tamo da bude snima, a ja idem i lebedim po medijamaktu. EZ, PZ, botare. Čale, brate, aj napiši. Stefane, sine, volim te. Da vidim jednom da napišeš tako nešto. A neće to, brate, javno. Što, brate? Pa, mi kao prave muškačine treba uvijek da kažemo volim te, brate. Gergopol. Znači, Gergopol. Znači, Gergopol. Da, definitivno. Aj čale, uleti jedan game. To je, kaže, uleti jedan game. Pa jedan game bi izdržao, brate, izašao bi ono. Muđo, hoćeš upaliti neki stream Forze. Forza mi donira jedan euro, kaže. Hoćeš upaliti jedan stream Forze. Hvala, brate, na jednom euro. Pa ne znam, brate, zato što... Moram da ga setupujem i sve. Treba će mi 300 dana. Marke, hvala na srcu, brate, hvala na ružama, ljudi. Stvarno, donirate toliko, ja ne znam što vam kažem. Hvala puno. DTB donira 5 evra, je dobila Vesmanih 150 evra. Jeste, hvala brate na 5 evra. A, isto kao i ja što sam dobio. Čuti brate. A, dobro. E, jauj. Mislio sam da si mi mutirao. Jebem te usta, te. Jebem te usta. Kad će chicken, brate? Evo ovaj game. Ajde bre, više otkači se, jebem te. Samo lutamo, samo iste slike imam pred očima, brate. Šta je ovo, bre, kakve mi ovo poruke stižu? Sorry, guys. Uključeno mi je bila notifikacija, brate, na telefonu. Really sorry about that, guys. Ma šta je ovo? Odakle tebi upaljeno zvono, brate? Brate, ali nije! Znači, zvono mi isključeno iz nekog razloga. Ovaj retard kamenko mi piše poruku. Gle! Prestani da pišeš ovde! Piši WhatsApp! What the fuck, brate?
Ko, što? Lik mi piše poruke, ej bre, poruke, poruke mi piše. U message, brate. Piši na WhatsApp, MT usta, nismo Amerikanci, ne koristi se iMessage, brate, koji ti džavo. Evo, sad ću ga blokiram. Evo, sad, evo, evo, ljudi, evo sad ga blokiram, evo, kunemam se. Block discolor, blokirao sam ga. I evo, nisi vajda. Da. Čekaj, baš ja imam kuću još jednu pored mene. Tek posle ovoga. Tek posle ovoga će ga odblokirao. Aj bože. Glava me zabolela, znači glava me zabolela, ljudi. Markomanski piše, džamu se uzbudio. Eto ti što meni napisao. E vidiš? Ja sam se uzbudio. I sad ja treba bude, sad ja sam u očima ljudi napaljen. Ko znam šta će naroda pomisliti. Dolazi čale. Ma ajde onaj poziv da pozovemo da vidimo. A? Da dolazi čuviš. Ja? Ajde pa on zove onaj poziv, ajde. Pa što napisao? A, as, do, af. Veče. Se čujemo? Desi ka je Stefane mater ti jebe. Desi tata. Kaj je sad? Kako je tata? Čale, ne možete osvojimo, čale. Sad sam i došao, žao mi da vas gledam kako ste nubovi. Da, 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 kad ne možemo dvoje da ubijemo skladove, ćemo tek da pobijemo. Alo, ne, alo. Ne, skladove. Mi se vređamo, jebe. Da, da, da. Ti sad kad dođeš i ja ti kažem, evo ti čale, vertika, foregrip, ti kažeš na koju pušku to ide. Da, ma to, ali ja sam Rambo. Da. Sane, ajmo imamo da provamo da ubijemo ovo. Samo, bez, bez ne upadite, molim vas. I bez dranja. Bez upadice. Aha, važno, važno. Znači, kad igram, mora čutimo. Konkretno na igru, tako, tako. Evo godina prozor, pomoći. Ovo, Sane, najavi me, hvala ti. Ne, ba, pucao mene! Da, da. Kje? A nije, Sane, nisi rekao lobby, lobby. Pa, pogodio sam ga jedno samo. Gde je, Sane? Evo, znači sam ti tačno prozor. Budem snajperista. Jel pao mu? Stefane, da nisi možda umro, ljubite tata. Ma kako ovaj puca sa vam? E, a znaš koliko mi si igra PUBG? 0%, majke mi. Znaš, ko, znaš koliko me nervira, vete? Znači ništa, ne ide, ne ide jednostavno. Kako? Ne imaš glavnog igrača. Jo. Sad kad dobijete kako će to da ide ko poloj. Ne, ne, tebi koji god mikrofon na, čovjek da, mi te ne čujemo kako treba. Ja. Šta trebam da pojem mikrofon, mate jebe. Mrki donira 3 evra, kaže evo ga i će lavko. Ko je taj Mrki, koliko 3 evra? Evo se tako pravam, to je ovo bilo 5 evra mi daješ, njemu daješ, jebote muđa, njemu daješ 150, me daš 5 evra. 150, a mene 5 evra, da polomio si kurac sve. Ej, kurca mu moga, da neću da te pozdravim možda. Oh. Ej, moj bravo. Jesi na trovo? Jesam, brate, i na... Jesam, i ja sam, i na trovo, i na zilbericu. Kako bre zilbericu? Ova mreža. Jo, ljudi, ja sad će bude zabavno. Uživajte. Ljudi, gledajte profesionalca sad kako igra. Ejo. Easy peasy. Realno, mi ne treba da idemo na killove, mi trebamo da osvojimo. Iiii, Palančanin donira 100 evra. Džabe, bato, džabe. Evo, evo Čale i Ljubavi kaže može poz. Znači, Ljubavi me zove. Sine, on bi ti meća oca. Za 100 evra. Hao, bato. Neki su plaćali mnogo više da me jebu, ali... Koliko?
Šta bre? Šta je bilo? Šta si radio bre Stefane, mater, nije bilo. Ne, dobro, nisi joj to rekao, dobro, kaže. Ovo je donirao sada 100 evra, palančanin. Aha. Kaže, evo čale ljubavi, kaže, ljubavi, kaže. Kaže, čale, sine, ovaj oće ti jebe oca. Jej, slušaj, sad kaže, ljudi su plaćali mnogo više da me jebu. Izlaste. Izlaste. Jo, Debra, ne, Debra. Ne. E, čujem tu igrici. Ne. Šta ću kad sam zgodan? Ne čuješ me, da me čuješ. Čuo sam te dva puta. Hvala, brate, palančani, na još 100 era. Brate, ti izdonirao 400 era danas, brate. Hvala puno. Hvala da podavalio. Jebe. U životu vidio da mu se zahvalio, ovaj će mu jebe oca. Ovaj kaže, mi se hvala. Kaže Miki, 2 evra, kaže, reci, čale, ne prekidaj sad. Ne, Debra, ne. Ne, Debra, what the fuck. E, pale ovdje mnogo, brate. Aha, pali pa jedna ekipa, ako tebi to mnogo, onda do kuca. Lutaj, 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 lutaj. Pa šta da lutam kad nema ništa? Evo, gotovo, muđe ode. Još jedan otišao. Bagiri, dignite se iz pepela. Još jedan ostao. Koliko? Još jedan. Pazi, taj će nas jebe. A ovi su mrtvi skroz, ili samo... Pa smrtvi, brej! Kako su mrtvi? Nisu mrtvi, druže se sa Svetom Petra i sa nama igra u šahu. Da nisu nokani! Pa gledaj malo, gledaj malo kill feed, gledaj malo kill feed. Stem li da pogledam ja, čim pogledam ja ginem. Izvinjavam se, ljudi. Kaže palančanin, 10 evra, kaže, izvini, čale. A, ništa, brateni, pa ne zameram ja. Ajmo, ajmo, rašujemo Miki, ga. Miki kaže, školski primjer, daddy issue, kaže. Idi u kurac. Idi u kurac. Emergency flare, šta je bravo? Od ovo fora. Neki flare, jasno. Gde ćemo sad, gde ćemo? Čekaj, čekaj, sane, šta ovo je flare. Sane, nemoj da letiš... Baci u mestu. Ovo. Pre rok. Čekaj, bomba. Ej, koja je ova puška jebote? Ne, seriju, kao da je smoke. Ima MK12, ej. Uzmi, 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 dobra je puška. Pa šta je ovo? Šta je bilo? Šta je bre ovo? Pada nešto. Ma neke bre piramide. A, ovo da te spasi, cover da imaš. Ej, ne glupirajte se, Stefane. Čale, šta se ne glupiramo, gde piramide sam spavnovo bre. Ma ne to bre, drugo priča. Ja bi, da smo u Africi u nekoj selo, ja bi bio bog. Jel ovdje li? E, ovdje! Gde? Ovdje! Ovdje. Pravo tamo. Čuo sam kretnje. Ne vidim ga s ove strane, pa back wall z brdo izgleda. Baka prase mi donira, ja nevro kažem uđo. Dokaži da si pravi baka prase. Tako što će, tako što će doniraš soma. Joj, e! I on se upisuje u ovi, kako zovu. Koji? Pa donatori. Pa da. O, davno i koliko on donirao dok sam ja bio na trovo, da ti znaš. Brutalci, Ninja donira 5 era, malo pre smo vam Zvreki i ja pokupili čipove. Ne seri, mogli ste da nas dignete. Koji to je Zvreki? Pa igrali PUBG i došli po naše čipove, pokupili da može da nas dignete. Da nam, da. Ali mi smo otišli. Uvijem di mi skop, bacio sam skop. Hvala na 5 era, brutalci, brate. Bacio sam 4x, jao. Možda sam ga ja pokupio. Daj, kaži majke mi. Ajmo... Kako se zove? Ajmo nazad ovam. Ovaj bre smutno negde ovaj pustolovnjak. Ne, ajde izađemo iz ovog sela, ljudi, plašim se. Ajmo, izađi se. Zašto se ne vide donacije? Ma šta sebe ne vide donacije, ma laže tebe. Vide se bre ljudi, kako se ne vide. Čale, pa ti nemaš ranac? Nemam ništa. Ni ja nemam ništa. Ijao.
Stefane! Sa drveta bije neki! Ma da je bre bije. Halo, majmuri! Sane te zajebava, bre, daj nemoj me zajebava, šta ta? Ne! Jedan put, pičko. Gle, koliko si mu healthi, skinut će ga nokaš. Mora se... Nema, pa ne možeš mi da preživimo. Ej, vidi, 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 vidi. E, nemam healthi sad. E, sad će ti skinem sve. Ja sad nemam s healom. Nemam pa s healom. Pa ne moraš ni da se healaš, lipči! Šta me biješ struju, a mislim s drveta me gađa neki. Lipči. Ti je htjela posle, mora da mi dižeš. A, neka, neka, nek ti diže devojka. Hvala, hvala na ružama, hvala na svemu što donirate na TikTok, ljudi, veliki pozdrav za vas. Stefane, si čuo što je rekao sad? A? Jesi čuo što je rekao o tvom ocu? Nisam, šta rekao? Ti posle moraš da mi dižeš, kad? Može, jebo, šta vam je, bre, ljudi, vi ste seksualno opterećeni. Ne, da me diže! Lažeš, nisi rekao tako. Ne, da, alo, rekao sam, moraš posle da me dižeš. Da ti ja dižem. Mom tati to kažeš, da si realan. Če dođeš ti ovamo. Lako samo. Ima da direš ti pa će plaćeš. To je bila what the fuck? Šta je bilo? Šta bi da diže i da plaće kad dođe? Koga? Tebe. Ma šta mene da diže, neću dumnem, idi u kurac. Šta vam je bre, alo bre, bez Moskovići. Ne, brate. Lik kaže, ne, ne, kaže, doći ćeš ti mamo pa će mi dižeš. Ne, nisam rekao tako, pa ne. Ne, moj. Tako si rekao. Šta sam rekao, bre? Da ću da ga dižem i da plačem. Koga da dižeš, bre? Ajde, bre, šta vam je, bre, nemoj se glupirate tu, ja sam mator čovjek. No, nema nijedan ranac, bre, ej, ljudi. Ufa, još ranac, nema! Ne, tebe, evo ga ovdje, evo ga ovdje, evo ga ovdje. Ne, te bro, lik nema ranac još! To nini, bro, skurac. A, tako, brate. E, ali najveće što kaže, ma će preživimo mi ovo lagano opustice. Sad će viš kako se osvaja, bate ide bez ranca. Stigli smo. Ne, e. Ljudi, ovaj live treba se nazvao 18+, sorry. Jo, nemam više ovo. Ja su vam nedostajali, evo vidi igamo PUBG, sigurno jesu, sigurno podržavate maksu. Ljudi, ali imate vi neki slučajno banda G ili... Šta se deraš bre? Mogu da stanem, ej! Gaj, gaj, vozi bicikl, gaj. Pa skreni, šta ideš tamo? Pa gore. Nije tam zona. Ma ne, idem pravu zonu, ja idem, flankam. Idi ovdje, čale. Čale, javi kad uzmi ovo, idem. Uzmi, tu imaš 4 frsta na ovo desni tagovo. Jesi ti bre retardiran? Ne, ozbiljno. Gdje si tamo, žuti marker. Žuti marker. Jel vidiš gdje sam, ej! Pa da, sa biciklom si, brže ćeš. Od nas. Da se vratim nazad. Pa nije, eno ti levo, vidiš. Nisam, eto, brže ćeš od nas. Pošto nemam nijedan frst, nema niko. Frst. A ćeš ti ili ja da odem sa bajsa? Idi, ajde. Ajde, daj mi bajsa. A ti da? Back zone ti, mani ti njega, on će da on igra svoj game. Koga da back zone? Mani Saneta, aj begaj vam. Kakva glava, majko. Ne stigali 7 days to die, nismo već. Ako nismo, 7. dan smo umrli. Srećna srpska nova, dobro da nas novo godine kovjek. Mi cigani to ne slavimo, izvinite, molim vas. Da, mi smo cigani. To je pravoslavna nova. I bila naša nova godina. Čekajte, to ljudi zovu srpska, a to je zapravo pravoslavna nova godina. Al to, na viku svi da kažu srpska. Iz nekog razloga ne stao mi skop odavde bio tu dolu. Ne znaš. Pero ti ga skop. Ima evo ti ga skok, čale. Ej, zona, begaj! Jao. Ja nemam ni frst, nemam ništa. Vidim te svaki put kad ideš požarevačkim putem za Beograd i stalno ti sviram, ali ti nikako da reaguješ, radim tu, pa nekad možemo na kafu jer nikad ništa ne radim. Pa dobro, iskreno, ja ne znam da iz Požarevca ima Mladenovački put da ideš za Beograd. Ne, vidim te svaki put kad ideš za požarevačkim putem za Beograd.
Pa da, ali kako? Žerevačkim putem ideš za Beograd. Pa to je normalno kad ideš iz Požarevca. Pa da, ali kao on mi svira, ja ga ne čujem. Ne mi vidim. Zovemo to Beogradski ja put. Ti, ja ti mašam, ti me ne čuješ. Auto. Auto! Ja sam brži. Brate, a gde ti radiš, brate moj? To je pitanje. To je glavno pitanje. Stani! Stani, pukla mi guma. Jel me čuje neko bre od vas bre, alo? Ej, tata, reci. Pa zašto me ne čujete vi, Stefani? Čekamo da daš neku informaciju za game. Šta bi teo? Jel imaš neki dobar loot, na primjer? Imam, flankaju nas. Od tvoje probušene gume mi nemamo ništa, bre. Ne, ja sam se zamislio, čitam komentar. Dole su likovi, odmah ispod nas. Odmah ispod nas? Da. Auto iza nas! Evo su, na kamen, na kamen. Na put! Sane! Mislim da sam pogodio nekog. Ovde likovi, ljudi. Motor, sa leve. Gde si vidio nekog? Svuda, bukvalno su svuda. Evo su ovde. Jebote, neko gađao sa snajper. Iza kamena ne pomerajte se. Ovo se ne zna odakle bio. Odakle bio ovi, brate? Levo. Čale, ne stoji tu, čale. Ja, svi nas puti. Go, ovaj me noku. Ovo oko nije cheater, ja ne znam, bate, vikam. Da vam jebem, mam. MK-12, dobro gađa, ej. Ma. Dobro je, dobro je, sviđa mi se. Rokno sam onoga, znaš? Nekom pogodi. Ma dobro je, to je onaj... Kurac, M24. Nokom opet. Ljudi, ovi... Ovi me razvalili. Imate first? Sane, ti si mutiran sve vreme, brate, možda komuniciraš malo s njim. A, jebote, ja pričam, brate, i ništa. Pitam još Ćaleta gde je nokovo ove. To jest, gde puca ove. Kuća, kuća. Jebote, šta je ovo? Kuća. Evo, skida zo... A, skida ovo. Imate frs, nemate? Ne. Imam ja, dva, dođi gore. Moram begamo mi odavde. Daj. Evo ga, ključ efekat. Čekaj. Jedan što sam. Evo ti ja nazad. Neću pikam više, brate. Kuća u kućicu ovu gore, kad sam vam rekao. Treba mi da begamo. Da. Nemamo ni prstova, nemamo ništa. Ajmo, ajmo čale. Čale, ajde vam. Prati nas. Pratim. A sad... Pa dobro, u zonu smo, brat. Nismo. A? Nismo. Idi samo putem ovamo da te ne vidi. Ovde, ako nas vide, mrtvi smo. Pa to znam. Nemamo auto, nemamo ništa. Ne može da nas ne ciljaju, brzo trčimo. Evo, vidiš, ti kažem ja, mene ciljaju, ali, evo, drugi put me promašio. Treći put me promašio, četvrti put. Peti me promašio, jebte me! Jebte me besplatno. Danas više ne vidio.
Dosta promašio s njim danas. Ništa, trčite sve ravno, ali ka zoni. Da, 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 da. Pa sve na užu stranu idemo. Da, da. Moramo da flankamo ove skroz. Pazi, Radišić je pisao, oho, sad je besplatno. Čale, tada je pukaš. Ovi ste komili na mene strašno, brate. To preživali smo. Misliš? Samo nemamo frstove. Ja nemam nemamo ni frstove, ni ovo piće. Ništa. Samo metkove imamo. Dobro, će ubijemo nekog pa će uzmemo. E, to je problem. Ubijemo nekog. Ajde bre, šta je problem? Imam kalaš. To uzmino. Pa da. Jao, lik ovde na ovoj kući. Jao, evo ga, sledeću dvojicu. Nokan jedan. Bravo. Iz auta, levo. Noko me. Stani. Au, brate, kako narod igra, jebate okrivić, život. Ali, samo plako. Evo tebi first step, da ne koristim ja. Ti ćeš da bude, uzi first, mater, ti jebem! Ne. Ovaj me nije ni čuo. Pogađen, kod auta. Pokušavam da dobacim ovo. Uzmi ti, čele. Pušim gume. Pogađeno je desno. Može ti opet da padne, gle. Prozor, čele, vidiš, na kući levo. Na ovaj prozor ode, na moj pin. Da, da. Čekam ga da dođe. Opa, levo. Leđa! Da, stani ovdje, e tu. O, su svih strana, ne. Desni levo, brate! Nokantajš ovo spucu. Brate, neverovatno. Ne, nokaj mene. No, ubijam. Brate, mili. Ljudi, sa svih strana, brate. Ali ljudi, znači, ova tri tima na koja smo naleteli, što smo se pucali s njima. Strašno, brate. Znači, aim im je bio perfektan. Znači, ljudi, pa, oni su mene u glavu lokali. Pa, u to što si rekao. Uništili su me, brate, uništili. Znači, ja sam svaki put kad sam brzo, brate, onako piko da proverim, kaki, brate, odmah glavu dobijam. Tera mi do taj... A dobro, imali smo iskreno i lošu poziciju mnogo ovde. Brate, sa tri strane. Pozdrav, Aleksa. Jebi ga, brate. Jako, jako loš ovaj. Nema veze, biće bolje. Biće bolje. Daj, brate, daj Karakin jebote. Da, jebote, Karakin nije pao ceo... Koliko igramo? Sat i po vremena. Nijednom. Da. Strašno, brate. Kakve veze ima koja... Karakin. Ima veze, čele, tu što nas, na primjer, mene nervira nepravda. Znači, ako kažeš random mape i staviš, brate, pet različitih mapa, onda hoću sve te pet mape da vidim roku od pet gameova. Znači, hoću da se non-stop rotira. Neću jedna mapa da mi padne tri put za redom. Da protestujemo, vato, onda. Ajde da protestujemo, onda. Ti jebeš ovde. Protestovao sam ja. Zašto nisam više ni partner sa PUBG, koji jebe? Da protestujemo. Ja smo protestovali onda i onda mi ugasili zinat moje zgrade. Čabe sam protestovao. Bravo, dali lopte, ko retardi neki da čutiraju lopte. Pa se zanimaš dok ne krene game, da se ne greš. Vidi ova budala, ko je ovaj krokodil jebao svoj mater, šta je ovo? Kuku, to je Dino, bre. Ko je ovo? Pa, gušter. Ovo gušter? Da. Pa gledaj kak ima bataci ko kokoška. Pa jeste, telo je kokoška, ali glava je gušter. Znači i to ima. No. Mumifice, ove, prave nakaze. Čale, hoćemo Gergopol, čale. Pa normalno, Sane, ti znaš da ga ja ne mogu da ga odolim. Gergoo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 
Margo Pole. Pam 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 pam. Koji je to lud koji ti voliš?
Znači, stignemo mi do tamo uopšte. Hoće. Stižemo lagano. Ako gladujemo. Pa eto, kada uključujete vi tele, ove? Teleskop. Sad. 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 I drži W i stiskaj pomalo CTRL. Znači, drži. Nemoj na dole, čele. Drži sad CTRL. Drži. Eto, vidiš da ti se ispravi ovako ovo. A što me teraš W da držim? Pa moraš da, i W. Puštaš CTRL da ideš naprijed, ali malo da usporeš. Ideš naprijed, ali malo da usporeš. To ti je gladovanje. Da. Ajde bre, kuda prvi put pališ PUBG bre, šta ti je bre? Ti si bre pregladovo, mogoš ti od žarkija skroz dole ja do novog repnoja. Ja sam gladovo od 90 do 89. sam gladovo. Ja, bote, ti si pre mogo bre do, od žarkija do novog repnoja da ideš, da gladuješ. Sad ne možeš do Gego pogadije. Možeš pljunem u njega. E, pucaj nas sa hangara. Ja sam lepo rekao, jeste, žarki novo repnoje, dva najdalja mesta. Kameški i Primor, zgodite isto. Čada, ako hoćeš ove kuće što mi lutamo, evo su ti ovde, označio sam ti više. A čekaj, oni nas pucaju, jel? Pa normalno. Ja odu iza vamo na... Hvala na donacijama na TikToku, ljudi, hvala svima. Stiže ekipa. Jebote, nema ništa. A, svi smo pali na različite mjesto. Au, brate, nema ranac nijeda, ne javim ti sve. Sve imam, sve je sam naš. Možda idemo, a? Komo? M24, M16. Pa ti ćeš pet puške da nosiš. Da. Jebote, četiri mosi naganta u kući, e. E, neko je ovde. Da, čuo sam smoke. Da, tu je neko. Evo ovde karko, ako nekom bude treba. E, pa meni treba. No, evo, značio sam ti ja. Morat ću kao što uzmem. E, nešto slabo čujem igricu. Slabe sluške. Javit će muđa kad će drip. Bićete obavešteni. Palančanin kaže 400 eura, ćao. Bata je dao 400 eura u live. Ja stvarno sam u šoku. Bata je lud 300. E, treba nekom 4x slučajno. Hvala. Ponesem. 4x, pa naći ću ga, ne treba se mučiš. Pa dobro, ajde. Nosit ću ga. Ljudi, čekajte bre, ne zanosite se sa to. Doka su pola, lijevo. Eno, cipaju kroz zemlju. Se smeju ko pičke neke. Retardirani, ej! Slušaj, bilmeze! Šta je? Kola su levo! Dobro. Dobro. E, sad kad vas jebu, će me pitam da li je dobro. Tata, drvo je desno. Drvo je desno. Ovo će da vidite mi drvo. Obojica. Čali, drvo frst možda. Mrš! Jebem ti. Ajde će, begamo. Nema beganje sad. Gledaj di je znoja, moramo do Ferry Perry-a. Alo, ove od dok ne ubijate nema beganje. Jo, idem, pucaj ti kad ti stao da ih ubiješ. Pa bre, kako da pobegnemo, tu su? Pa eno ga auto bre, samo sedamo i odamo. Šta bre, šta komplikuješ? Ene kola, samo sedamo i odamo. E tako? Da. Pa kola su iza nas. Pa da. Njihova. Parkirali. Ne. Evo kola. Jeste, evo. Evo kola. Evo kola. Evo kola. Magi mater ti jebem. Evo kola, to nije parkirano njihovo, to je na put. Evo ga džip ovamo, evo ga desno, evo ga džip, evo džip, evo džip! A ko bacio malo pre dimnu bombu, aj reci mi. Odakle ja znam tata Fatamorgana neka, brate, uzmi sednju džip i begamo. Ima čove, ima narod. Ima sva posla. Izvlači se. Izvlači se. Ja sedam u džipu. Kad će Forez, brate, bit će Forez 2025. Jel tako, brate? A, tu si, pičko. Ček, gde ćeš, muđo? Idem.
Kar, Stefane, kar! Di? Nije kar, oj... Mos... Aaaa, Mosi Nagan! Da me lik zajebao, a vrati, izašao sam iza... Ajde bre, ljudi, idemo! Ali iči na kar, brate, da re. Ajmo, ajmo, ajmo. Evo, pusti se, ajmo, ljudi, pegam. Sedaj! Ceo sam! Vidi, vidi. Ajde sad, ako me ubiju jebat ću ti mater, nalutao sam se lepo. Idemo. Ja se mrdam da me ne udare. Ajde, tata. Gaz, tatice. Ej, nemoj da se sprdaš, molim te. Imam lep plut. Izvini. Biću maksimalno korektan, evo, običao. Pa što idemo s kola još? Ajde malo da pešačim. Ko ratnici pravi. Da. Pa ajde u zonu pa će pešačim odijačiš. Kako im... Kad će Ale pali live? Uf. Čale, ti treba pališ live iz radionice, igramo PUBG. Da igram PUBG... Znaš kako bi odzvanio, Sane? Stefane, Stefane, Stefane... Ima ka... To se on smeje mojoj opremi, jel? Bitno da naš muđe ima za burek. Imam ljudi, tipa načinim što si... Ovo za celu godinu imam burek da kupujem, vedi. Ti imam par. Majke. Nije... Nije, nije dobro, ljudi, nije dobro, ej, 95 imam. To što rešen. Si mlad... Ja isto imam 300. Eto, vidiš. Stani, Stefan, da gubijem časkom. A se menjam šta, ti mi daš tu M4-ku, ja te mi dam skar. Odloko, ti dam četvorku s normalan. Pa se menjamo. Ja 90 metka nemam ni za jednog čoveka. I evo ga. Evo ga, vozač. Jao, ja sam zaboravio to, da, da. Mi energiju izgubimo samo u vožnju. Ja nemam ni jedan banta G. Evo, ovaj nema ništa. I gledaj gdje nas dovede. I sad kad ne sroknu. Sad ovdje dva tima. Uga Nuga donira 1 euro, kaže drip. Ne se ne, Uga Nuga, vete, najjače nešto ikada. Fala na jednom, pozdrav. Nemam 556 nigde. Ljudi, ako vidite negde, javite mi. Uga Nuga, vete. Dobro, javljamo. M24, niko ne priča, svi čute, nemoj vezi. Kako da, kad ja ni ne vidim? Panta G! Ajde bre, svršavaš bre. Panta G. Gore imate painkiller energy da popijem na silu, ajde popijem na silu pa ću uzmem ovaj. Da, da, popij na silu, eto. Biciklista! Čujem! Gle. Ejo... Koji znači slanom donom, bre? Šta dono? Ništa. E, 6x, šta ništa? Čuti, bar vozio se njemu. Tako bi čali, da se mi vozimo biciklom, tako... Ko pravi ratnici. Ja nisam Bilmes ko on. Meni treba M4 jedna. Što ne snimate više Forest? Biće bi Forest. Šta sam za Forest odgovaran? Ali ne, Sane, samo na te komentare odgovarate, bre. Pa spamuju za Forest. Spamuju? Ajmo Forest sad. Kako da ne? Sad upalimo Forest. 100%. Ajde. Ajde. Halo! Ajde Čale Forest jedno da palimo. Ajmo. Ne, hoćemo mi ljudi, ali Čale neće. Spamujte Čaletu. Sane! Jebote, planina u pičku. Uga, nuga. Neko dozno puca. Ove gode. Ne! Evo ga ispod mene dole. Pa jebem ti mater! Jedan lik nas se ubio. A, snajperi oni bre, nabijem ih na kurac. Ja ne znam kako. Pa lepo, šunjao se, došao tu, boli ga kurac, on samo zato i došao.
Te bro, ja stvarno ne znam kako. Jedan lik na sve pobjede. E, ali on te pukao, brate, non-scop. E, mislim i tebe i Čaleta, non-scop. Samo izvadio M24, brate, pukao Čaleta i to je to. Pumparica some! Sa pumparicom, a? Mene, brate, razvalio. Mene je razvalio. Mene dva puta, brate, nisam stigao ni da ga pucam. Jebo na sliku. Ja to sad ima lut da mu ga naluta mate. Šta je, da nećete opet da ide tu? Hajde, ovaj? Hajde, ready. Majke ti opet će da ide tu. Šta? Daj bre da igramo Rocketman te ovo. Ajde, zlasi. Ajde. Igramo Rocket? Ali ovo ko retard idemo bre, stignemo do... Ne, di stignemo, ne vidimo ni čoveka, vidimo bicikliste. Ali ubili smo biciklistu te brate je. I to smo naskočili ga svi brate, svi ga jebemo. Znači, svi ga ubijamo brate. To nam je premija bila. Ali ja mislim da je taj biciklista bio njihov lik. Jeste. Bio je X love. Ovaj sad kad nas ubio vidio sam. A to njega mu posli ko mama. Ne bi ga mi ni ubili. Moguće tebe. Dobio sam nešto opasno ovdje. Ej! Da? Ne bi ni pao on mrtav, samo da nije bio mamac. Ja bi zamislio. On bi nas ubio, već. Da, neko rekao li mu, da naredio mu šef da nas ne ubije. Aj Bože, tigri. Uga. Nismo u publiku umrli. Ovdje će pocrkamo. Ovdje. Sad ćemo toko da se pogubimo. Tebra. Pozvao sam vam sad. A Sane, čim ušu Rocky tom u trening. Da. Sane, on u trening, tebra. Platinum 3, divizija 3. Ajmo, idemo u Diamond. Ovo večer. Definitivno idemo u Diamond. Da, sad Diamond ulazimo 100%. Skinem ovaj sat, zato što će ruka da mi se trese, ne bi da li... Oooo, aj se priprema! Viđam te često s autom kod Dušanovačkog mosta u Beogradu. Pa brate, veliki pozdrav tebe, hvala na jednom eru. Možda voli mos? Da. Možda voli mos ili Dušanovac. Ili volim ispod mosta da blame. Opa. To su mi tendencije. Ovaj ga vidi na pokrivačku put, ovaj ga vidi na mos. Evo već, narod me viđa, di očiš. Jao, ekipa rla neki. Ej, ajde, potrudimo se. Bravo. To, odmah, pušaj! Pušam. Flankaj! Alte, isflankaj. Čale, uzuci mi dva turba. Udrije! Ajde. To. Pazi! Vrća! Bravo. Dobro, Čale, nemoj komentarišeš svaku sekundu, tera. Znači, stvarno me uplašiš nekad. Šta ja radim ovdje na golu, ne znam. Ovi napadaju opasno. Gle, ovo jebate, ovdje izbacim loptu. Da, ne može, bukvalno lopta je konstantno kod nas. Morat ćemo da primimo gol. Ajde. Gle, ovo jebate. Morat ćemo gol da primimo, brate, svaka lopta kod nas. Ne daj! What the fuck? Ne, what the fuck je ovo bilo. Pa jebi ga, profesionalac. Nemam turbo. Sad ćemo kontra i smo ovo. Nemam turbo, brate. Moja. Neee, ko je ovo radio? Ja. Dobre. Ne. Nema. Bravo! Evo te, nemam turbo od početka. Evo. Ne, tamo. Ovaj non stop viče, nemam turbo. Bravo, guraj! Go. Bravo! Ma bravo, tako je, bre! Bravo, bre!
Džabe kola šarena kad i muda malena. Dobri. Vidješ, ale... Dobar. To, muđo. Dobar. Jao, ja sam bio sam malo brži. Čale, čale, moraš. Ne, čale, prazan gore. Nisam mogao. Dobre, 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 dobre. Ubijem. Bravo. Ostanem pozadi, nemam turbo. Pazi, pazi! Ne. Uje, bravo. Mislim da ovo... Bravo, bravo. Bravo, komu skinuo ovo? Bravo. Ure. Ići, ali išao napad, ići napad. Uf. Uf. Bravo. Pazi, šutira u gol. Pazi! Diži, diži. To! To! Sad muđo! Ne može, bre. To je, evo je! Znaju. Hej! Jebem ga. Jebem joj, ma. Ide u gol, ide u gol. Ide u gol, ide u gol, brani. To je to. Pazi, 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 pazi! Ne. Znao sam, pazi! Znao, ali tačno sam znao da će dođi. Rekao sam, pazi, Sane, jebem u mate. Šta radiš na gol? To je dok se opasuniš, lopča prošla. Ne može, brzo više odbranio se, vidiš. Oni, nemoj da pričaš. Pa ne može, nema šansa da se brani ovo. Lipaj! Aj. Pazi! Guraj! Ajde, guram ja, ali nema nikog. Tu je Sane, ajde. A Sane ide oko njih, brate, i na kaj ga sjabu i samo se vrati lopta nazad. Evo, ubili mi. Ne. Kako je nepotrebi, jebem joj, ma. Ajde, Sane, skoči. Ko? Moraš non stop da skačeš, Sane. Smiješ da je pustiš da pipa pod, brate, zato što oni je samo izbacili. Ne mogu, zašto sam bio tačno ispod nje. Moraš skočiš. Ajde. Ajde! Pa daj! Ote! Obojica ste bili kod nje. A jebi ga, ja sam mislio ti ćeš, ne mogu brate odavde, samo ću da im je spustim bez veze. Ja sam mislio ti ćeš ovde jer ja da je pipnem ovde samo ću mu spustim da je udari. Mene on zbunio mamu mu, jebe, mislio sam da je ispred lopte će mu udari. Jebi ga. Ne, možda se približimo njihovom golu, bukvom jeba. Pa dobro, jeba. Nismo dobili 100 gola, jebe mu mate. A da, ali jedva smo dali ovaj jedan. Oni nas non stop pritisak. Bravo, ajde sad. Bravo. Viš ti kako oni brane, oni sve brane. Oni sve brane, brate, ne može im priđu. Evo, i samo mu ubijaju te, bro. Ovo je peti put. E, znaš? A? Ti si dobar da motivišeš narod. Ko? Stefan. On toliko motiviše. Da te u mozak jebe. Vidio. Jebot. Ne turbo, brate! Jedan i drugi si mi uzo. Evo, bam, bez turba sam, brate, non stop. Kurac. Jebem ti, maj... To, begaj, ja ću! Ne. Diži! Sane! Nemoš. Jebem, nemoš. A, jebote, život. Ovi su Platinum Forever. Terama ga materi. Divizija 2, bat. Još sam izgubio diviziju. Pa ono, siđemo divizije časkom, a da se popnemo teško. Treba ti dve pobjede, za jednu diviziju se skočiš, treba a kad izgubiš... Treba ti pobjede možda. Stranje. Pa dobro, da. Aj, ovi baš pritisak pravili cel game, bat. Nemo, nismo mogli se opasuljimo. Evo, i ovi nisu bolji ništa. Pa i ovi Diamond i Champion. Ove kad bi dobili bi diviziju oma nazad, zato što su jaki. Ja.
Sad... Bravo. Ko je ovaj pametni bio? Kaži ne, mi samo... Njihov udario. Viš, gledaj sad ovaj. Jo, ja mislim obi se šutno. Ne. Aj, tu sam. Aj, jebi ga. Mi njima nabacujemo. Dobro, ajde. Dobar. Nemam turf. Da šta je ovo jebote, bo? Da li je normalno ovo sad jebemo, ma? Ja ne mogu loptu da šutnem jebote. Vidi ovo. Ja sam ovdje dvorska luda. Evo šta si. Nemam ni turbo. Tebi to internet jedno 15 sekundi. Nemam ni turbo, nemam ništa. On šutne, a ti skačeš. Vidiš, pa nemam ni turbo, nemam ništa. Ma samo da si preskočio. Pa ne mogu da znam da će šutne gore. Ne mogu da znam da će gore ili će dole da šutne. Ne mogu. Vidi ga ovaj, vidi ga ovaj. Celu loptu promaši. Ju. Ne, verova. Izgubite se ko pile u kućine. Ma ne može. Naopako stojim, ne mogu ništa. Uništili nas, brate. A mrš u pičku materinu više. A ljudi idu na svaku loptu bre, oni udare samo da nam sjebu. Mi očekujemo će lopta da ide ovam i on uzme sam je pipne, samo da ne ide tamo i to je to bre. Mi je čekamo na kurac brate da dođe, oni samo udaraju bre i šaljuje napred i prave pritisak. Jebe mi usta baš. Vidi ovo, bez veze je udario bre. Pa dobro, nekad ih i sere, jebik. Nas neće ni da sere, šta sad? Ne da. Hm. Bro. To je to. Ne, seri, brate, da isti. Bro. To je to. O jebote, sve stiže, jebote. Ljudi su tri klase iznad vas, pa jebi ga, brate, jak igrač, jedan bio champion, drugi bio no. Diamond. Dvojica su Diamond tournament winner i ovaj je champion tournament winner. Da te ljudi igraju. Ma nije važno da se pobedi, važno da se igra. I da važno je učestvovati. Pravičku, mate. I ovaj Sane Bilmez isto. Vidi, samo skupljaju turbo. Oni kolekcionari, znate! Kolekciju prave turba, ovi dvojice. Ebe, živote tebe. Aje, aje, levo sam. Ajde! Ja. Aj promašili! U loptu vas jebem! Au, pa što si ti sad ovo promašio? A gde, kako sam ja stojao, si vidio? Pa si vidio kako sam ja stojao, išao odjednom na mene. Ne, skino si je, jeboti, vratio si je nazad. Sane, vraćaš je nazad, ljubim ti kurac. Pa, znači, imao sam šancu, šutnem u go, brate, ti je vraćaš nazad.
Pa nemoj pipaš ako će lopta da ide nazad, jebote. Sam ja znao da će ide nazad lopta. Pa gledaš pravac, va, jel gledaš sad? Šta ja treba sad uradim ovde? Da idem u am, ide udaram, da ide u rikverc. Pa ne, neću ni da pipam. Čekam nekog sa vaše strane da udari. Nemaš potrebu, što udaraš? O, muđo! Rokaj! Što udaraš, brate, ako si okrenut ka našem golu? Što udaraš nazad? Aj sad! Sve kasno skoro. Jebem sve. Ne mogu. Pa sad je! To! To, bravo. Na kak? Ne, ovo je jebot. Na kak? Njemu nije teško, brate, ali ti lik 3 miliona kilometra u vizu. Bravo. Sad napadaj! Sad sane! Ma kao? Ede, brate, svaku lovni pisar. Pa mnogo predictable nabacujemo, brate, uvek idemo na isto. Gao. Evo. Ajde! Ma vas dvoje ste se sudarili, brate, i ne može se vratiti u život. Milo. Jebem ih u usta. Ajde, fuck, ajde. Ajde. Ono padaju čempioni, brate, a mi Platinum i Diamond Cats, brate. Pa ti si ovaj Diamond. Pa Diamond Cats. Piši rok, ovom Rocketu da ti skinu to, molim te. Ogrešno ti dali. Ja ne znam kako Sane, Sane ja uvijek kad igramo. Ja svaki game imam više golova od njega i asistencije i sve i on dobije Diamond. Ne, ja više asistencije imam, asistencije su više računio. Ja ne znam kako to, brate. Da, zapravo ti imaš i asistencije, da. Meni, goli, ja se... uopće nije jasno, brate, uvek dobije veći rank od mene, brate. Ne imamo sad ovih kakvi su. Evo je. Idite vas dojel napad, ja ću malo u odbranu budem, brate, ne mogu, glava me zabola od napada. Evo je. Ja ću nabacim. Ajde, evo sliže. To, bravo! Ja, idi, idi napad, čale, nemoj da se vraćaš nazad. Ja sam nazad skroz, i to je to. Kurac, idi ti samo napad, idi samo ti u napad. Evo je. Vraćam se ja, vraćam se ja. Spino je gola mater! Nazad sam ja. Au. Nabacujem. Govo. Da me neko prca ovde, brate, da je lik dva puta se lopta odbila. O! Guraj, guraj! Ide mi, nemam turbo, moram ovako. Ma ne mogu, ajde. To uradili. Preskočio se. Bravo. Asistenciju mi napravio. Ja ću. Jebote, kako je malo samo. Ma kaki, gledaj, kako se oni brzo dignu, brate. Jebote. Bravo. Bravo. Idite vi, idite. Vidio. Pazi nazad. Nemamo turbo, ne, ja više nemam turbo, ljudi, ja ne mogu da odbranim, brate. Lopta se mnogo vrti ovde. Gaj, ujo, i ti si uzeo i taj turbo, sad. E, imaš tamo, uzmem, žuri. Ja ću. Ajde. Ne. Bravo. Ja. Udri je mamu joj jebem više. Ajde. Look, bravo. Glad. Ma kakvi. Bravo. Aj. Evo je. Jebo.
Mane, hvala bete na jednom euro. Sad ću pročitam. E, ovo, svaki put blokiraju. Evo. Pazi! Uff, idi u kurac. Ne! Ne, go! Bravo, bet. I primimo ovakav gol i atletika. Nisi se nadao, Stefane, dobro što je pezi. Aj, skoči. Bravo. A ne može bre, mnogo su brzi bre. Šta je bre ovo tri puta za redom? Vidi ovaj. Vidi ga. Vidi ovaj šta radi ovaj. Ovaj je lud bre. Ko je ovo što vraća ovu jebenu loptu? Znate, ne može izbijemo loptu nazad. Znači loptu mrtvu ne može da pošaljemo ka njihovom golu. Sve se vrtimo levo desno kod nas. Ajde, ispucaj. U kurac. Ga udario mene da ne mogu da letim. Evo, jebote kakvi, kakvi, šta je bilo? Šta je ovo danas? Evo. Šta je danas, Debra, tri za puta ja, za redom? Padamo protiv likova koji, znači ne može da dišemo od njih, je. Šta je bre ovo? Ja sam u šoku. Još ti vidi ko retardi, obojica idete na lop. Znaš? Na šta radimo? Pa da, obojica idete na loptu, to je pravilno. A šta radimo, isti kurac, gubimo pa gubimo. Viš ti ovo, ja idem da gubijem i ja udarim njega i on pošalje loptu ka golu, ga ovo. Viti ovo. Vidite, svi bre, pozicija im bre savršena svaka. Yeah, svako od njih leti taman u trenutku kad se lopta šutne ka njihovom golu. Meni je ovo... Meni je ovo neverovatno. Vidio, vidio, ja, ljudi, ja dignem loptu. Strašno, istog trenutka kad dignem loptu, znači ceo ovaj game, dignem loptu, o, lik je već iznad mene i loptu spušta. Znači, ja nisam loptu mogao da vodim u vazduhu, te, brat, ceo game, ni jednu. Do te mere, brate, ko, znači, da li... Do koje mere ovo ide, jebote? Dogovorite se prvo kad, kako ćete igrati. Tak. Ovo ide to bujica na loptu, to nisam vidio da ni jedan tim radi. Ja sam od sad samo nazad. Uopšte neću idem u napad više. Ko jer bil me sigurati, ja ne mogu više da idem u napad, znači ne ide mi se više u napad, samo pozadnje. Ne, vraćajte se nazad, ljubim vas, samo idite naprijed. Ja će budem pozadnje. Ovo mi išlo na kurac ide, brat, ovaj napad. Bem te usta. Gledaj ovo, brate, svaki. Ide da mu ubije, gao. Ide da mu ubije klicu, mu jebem u pičku, gao. A dobro, retardi. Rađi. Evo, evo nabac. Evo, izblokiraj ovo. Aj sad. Ajde. Aj sad ne. Ma ne može, te, on ju pao u gol dok se on vrati. Gledaj ova budala ova, gledaj ovaj plum ovaj. Ovaj retard. Gledaj ti kako oni... Dobro, obojica ste tu, Sane. Nemojte da budete, evo. Tu sam ja! Ovo nisam vidio. Bravo. Ajde, ajde! Ajde!
Gle ovo, kako sam ovo promašio. Evo, ovo je najgore, brate. Sa leva na desnu, s leva na desnu se dobacujemo. Nemam turbo, brate, ne mogu da idem. Nabacujem. Ma kako je? Evo golo! Dobre. Bravo. Bravo, bre. To. Bravo. Ajebote. Jebote. Hvala Stanke 004 na 4 evra, brate. Još pitanje, ja znam, ja znaš gde se, ja znam gde se nalazi brzohode. Brzo, nemam pojma. Šta je brzohode? Pripučujem. Pa, brale, na 4 evra, ali stvarno ne znam na što misliš. Ubio me. Ovaj plum, brate, me uništava. Pazi. A sad ne koristi taj shift, brate, mnogo se sporo krećeš, evo. Ne mogu, nemam mrtvi turbo da izbacim mrtvu loptu više. Ovo je bra. Igra. Uf, dobro. Ajde, probaj čak. Bravo. Bravo! Završi, to je to. Konačno, jebote. Bravo! Jemem ti. Kakav kaos, bro. Evo te dupetom se udari. Jedva sam ju udari. Kurac. Pazite sad. Ko je ovaj? A ovaj Sane, znači meni je verovatno, on jeste da on udari loptu, ali uvek je pošalje ka našem golu. Pa išta ka našem, ali nikad ne izbaciš, što ne udariš špicem auta ka njihovom golu. Dao. Špicem auta ka njihovom golu, uvek je udariš onako pod uglom da na samo izjebeš. Ide ona ka golu, a ti udariš pod uglom da skrene ona levo, a svakako ide opet ka golu. Baš nisam stigao pre da udarim, to je stišao sam preko nje sam išao. Samo iskrivi taj auto naprijed ka njihovom golu, bati i pokušaj autom da izbaciš loptu. Ajde, nabacujem. Usta te ojebem, ja te jebem. Evo je. Višo, višo, što si je sad ovdje udario? Pa zašto očekivaš špica tu zade? Ali što, brate, nabacio si im samo. Vodi je, nemoj ovako, je zaletio si si, pukao si je samo. Ja dobro, udario bi ovdje da se nisi zakucao sad. A, jebi ga, da nisam. Ovaj čale mene udario i jebi ga. Ti što smo sukurac. E, mršu pičku mate. Friendi. Ovo je pisao, brate, ili? Uprovaj, mamo mu jebem u pičku, ovaj retardirani što ubija. Jo. Oni igraju više, šta? O. Ovaj ih udara, šta radi? Nemam pojem. Ajde! Bravo! Rokaj! Ajde. Ne jebik. Nisam ja mogao lepo da udarim ovdje. Ooooo, muđo, skinuo si mi je! Evo je. Staje jebim. Bravo. To je to. Bar o, konačno jebote. Sane je kriv za sve. Nije Sane kriv za sve, vi mnogo to loše procenite. Ja ne napadam Saneta da to što želim da krivim nekog. Zato što Sane stvarno igra kukurac.
u nekim trenucima. Sane, kad oće, on igra dobro. A znate kako Sane sedi? Sane sad legne ovako. Nisam, nisam. On ovako legne u stolicu i ovako igra. Ljudi, koncentracija nula, bol u kurcu puta 50. Znači, vi ne razumete. Ja mislim da vi meni to nećete da verujete dok vam Sane sam ne kaže da njega ja boli kurac. Ja sam pao na Platinum 2, da mi jedete govno bujica. Ja sam divizija. Tako da, ja ne napadam Saneta zbog toga, napadam Saneta to što stvarno zna mnogo bolje da igra. Ali jednostavno ga boli kurac u nekim trenucima. Ja sam promenio auto, znači idemo. Ne, sad uzu ovoga, Forda. Ne! Ova ga, Čale. Čale je prešao u njihov tim. Ti jebem! Ja je promašio ovde, jebi ga. A jebem ti majku! Imao sam zalet, brate. Nisam očekivao da će ovde da rokne ovako. Stvarno sam, ne znam kako sam promašio. Cjebao sam se ovde, brate, haos. Ja. Yeah. Moja gaška. Jebi. Što niko ne ide, vete, what the fuck? Moja. Aj. Naravno, to ništa ne znači kad se kaže. Jebik. Šalji će. Nema niko. Pa, oni ne. Svi na gol, bre. Da. Pusti. Ej, ej. I Čalju za to. Daj sad ovo. Ajde. Vozi, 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 vozi. To je to. Čale, pa nije ovo ja na jedan, brate, imaš troje tada koji. Nije, ali ja igram kao da jeste. Ajde. Cjebo se njihov, mogli ste go sad lagano. Tu sam. E. Tu sam. Ajde. Ne, nisam tu gledao. Pa skidaju ljudi. Jepo. Svi trojice su na golu kad napada. Pazdi. Bravo, bravo. Rokaj. Aj, jebi ga. Bro. Idi sam, idi sam. Ja i Muđa se bijemo ovdje, gledaj. Ne vidim ništa. Dobre. Bek. Pazi, jurite. E, to! Kupče, ajde. Neće. Bro. Nemam turbo. Majku ti jebe. Aj, jedan gol, brate, da damo. Šta je bilo? Aj, mislim sam neće da se odbije. Gledaj, ovaj me gurnu, gledaj ovo, jo. What the fuck? Brate, ne mogu ni jednom da imam ja na jedan slotom. Znači, non stop me neko jebe. Bota lepo, šalju. Ne. Dobre, bravo. Evo je. A nije, ne, ljudi, ovo ne funkcioniše, oni imaju tri golmana kad napadamo. Znači, nabaci nikako, samo direktno u gol. Ovako, sam direktno u gol, samo udarac jako. Teško možemo od nabaca da damo, brate. Oni već pet nabaca su nam sjebali načisto. Preskočila ga. To! Jedva. Jedva. Jebe mi je usta da jebem. Jedva ušao.
Ja. Jepik. To je sane što idemo dvoje na loptu, vidiš? Ja sam se zaletao, ona otišu u pičku materiju. Izgubili smo obojica. On je samo stao nazad. Ja sam se zaletao malo. A nepotrebno dvoje na loptu, jebem u majku. Kao ovo, gov, što je bilo ovo? Jo, udari ono, vratio se sam. Ma kakvi, gov. Ja taman poletim za loptu, bre, lik je već spreman, bre, da je udarao. Bre. Pa ne? Pa me jebeš! Dobro, ovaj. Ajde, čale! Kurčina, vrat. Ne, nisam očekivao da će ovo da promaši lik. Vidiš ti bio bre, ej, govna, jebate moj. A dobro, jebi ga taka igra. Maka. Zato na solo im ja jebem, mamicu. A glupo smo izgubili, primili smo ovaj retardiran gol, brale. Bože me sačuva i sakloni, znači. Da, ovo je ubijen. Kako loše igramo, ajo. Go. I ušla i ona, da ne da mora sad čekamo sad još. Jebo. Jebo. Au. Izašao sam. Ajde, izađi sane. Što čekaš? Jesam. Ma bežite bre jebo vas Forest. Nema Forest. Forest kad najavim. Eka, promenim kola. Brale, koliko loše igamo. Ovo je... Ti se promenio? Yes. Ovo je, brale, zastrašujuće. Uzmi tvog Wranglera. Kuzao sam Fennec. Ja idem na loptu! Vidiš šta znači kad drugi tu, vidiš? Pa dobro, znači, a znači? Pa šta je sa igračima danas, brate? Brate, svaka lopta, znači, ne... Ko? Samo lete, brate, u vazu. Bro, ajde sad. Ma kakvi, bre, ne možeš? Ma šta znači ne možeš? Ovo je bolesno. Janko, hvala na jednom eru, brate, kako se opočeti. Ma da li je moguće ljudi ovo bre? Bravo! Idi u kurac. Bravo. Gaj ovo, kako sam je loše udario. Moš u pičku materin. E, sad se tamo odbiješ. Gle, unazad, eee! Moš u pičku materin. Odbrani ovo mamu ti jebe. Ja ne znam šta je sve večera s ovima. Pa ne ide, jebi ga, nije svaki dan banji dan. Ma ufoj bre, naš koja razlika, brate. Ma bre, ovo igrači su mi nekako... Igramo, brate, ne možemo korak da napravimo, brate, jebunas, brate, ubijaju. Igramo Rocket, brate, igraju ko ludi, bre, bre, ne možemo poletiš, bre. Šta je, bre, ovo, bre, šta je, ovo? Se povučem iz gaminga, igram samo... Oh. Ah, si je ubacio, tata, hvala ti. Evo, vajte, NPC, thanks. Ajde. Biće bolje. E, šute mi, niko ne odbrani, alo. Puno izgovora za Forest i za trke, ne trujite se. Ljudi, nema izgovora, jednostavno nećemo da streamujemo. Šta bi, kakvi izgovori, ljudi?
Vi stvarno mislite meni treba izgovor da vam kažem da nema trke i nema Foresta, what the fuck? Jednostavno nema, brate, ne igra mi se, ne streamuje mi se i to je to. I šta sad? Vi možete tražite koliko hoćete. Vaše je da tražite, moje je da vam ne dam. GTA 6, sad će izađen, ne sikirajte se. Bravo, bravo, bravo. Ma ne može, on stoji tu, brate, to je to. Bože, ste naporni, brate, bez veze, ono, samo... Samo se smara tu četu bez veze sa tim. Sere Ana puno. Pa vidim Ana, brate, nešto mi priča, kaže malo pre. Što ne streamujem igrice koje će da mi naprave više, veće preglede i lajkove. Neeej! Ana, Ana, ja će tebe zaposlim da mi budeš menadžer, brate, pošto očigledno ti je stalo do mog uspeha. Hvala ti mnogo, stvarno. Gledaj ovo, sve dvojke, brate. Ani, brate, više stalo do mog uspeha neg meni, brate. Bam ti roket! E? Tija! O, u pičku te, bam, di si se okrenula? E, moja! Joj, neće da ut, neće! Meni smeš ni sale, vate što se ne gleda. A preznojao sam se sam. Bravo. Neće, neće, ne. Brale moj, sve. Neće. Ponovo, ponovo. Gde će te bre mamlazi? Gledaj, gledaj, gledaj. Gledaj, preskočim, nemam turu. E! Gol. Ajde malo da sisate, gol. Kurac! Bravo. Tri gola, brate, sa gola na gol smo dali. Pa zato što ne možeš se približiti. Vojic. Sve! Sad rokaj. Gol bre! Ma neko mora da mi skine! Pa dobro, neće da igram onda, ćeš da izađem, brate. Odakle ja znam da si ti tu? Aj, ripajte sad! Si prdno, Sane? Nisam, za malo. Koje će, ale? Ne. Ne mogu da veram. Ma ne mogu, ma nije nam suđeno da pobedimo. A pazi ga bunja, pazi ga bunja. Ja ne mogu da veram. Ne, gledaj. Teško je, brate, 3 na 3. To je jeban. Mnogo igrača, brate. Mnogo zavrslame. Znaš koja koncentracija treba, brate, da bude. Idi u kurac. Sad je rokni samo. Ej, mamu joj jebem! Ne mogu, će da samo ode od mene bez veze. Mogao sam da je malo zustavim. Evo ga, Sane. To je to, bre! Ušite mi, kurac. To, Sane. Vraćaš se. Iznervirao sam se. Zašto su ti uklonili 100 miliona pregleda prošle godine, tako piše na social blade? Pa onaj što sam kupovao preglede kad sam bio početnik na YouTube-u, oni mi to sklonili se. Provalili da sam kupovao preglede. Pazi sad. Obrisao sam ljudi live-ove za to. Neće. Nije obrisao, stavio na privatno. To, stavio sam na privatno. Zašto neko ulazi na moj social blade? Random. I kome više treba social blade, brate? Ja ne znam ko više ide, ko ide brate na social blade da gleda statistike, da nema majke. Znači, i dalje to je ono, vrediš onoliko koliko kaže social blade, bro. Mislim, ajde ljudi. Prošlo ljudi, to dobro. To dobro, brate, odavno prošlo.
Ja ne znam. To doba je bilo interesantno. Pazite, to doba je bilo interesantno dok nisu bile pare, brate. Sad kad su došle i pare i sve, niko neće gledati koliko pregleda čovjek ima. Ljude zabole, brate. Samo ove početničke YouTubere. Rangiraju ljude po Social Blade-u. Kraj priče. To samo početnik YouTuber treba da gleda, brate. Ja posle 11 godina na YouTube-u ću gledam Social Blade. Ću gledam koliko imam pregleda, brate. Ju, sunce, vam poljubim vaše. Znači, ja stvarno znači, razumijem sve ono, vi mene volite i to, pa hoćete da podržite vam, ljudi. Znate koliko mi puca ceo kurac, brate, za pregledi sve. Apsolutno, nemate pojma. To samo YouTuber koji sad kreće pa treba da ga interesuje da, i da bude u fazonu a 50k suba, 100k suba, hvala ljudi, ovo ono. Brate, posle 11 godina ja više stvarno nemam snage da razmišljam o ciframa, o koliko imam lajkova na videu, brate, koliko imam dislajkova. I imaš naravno ljude koji to vole. Uletanje. Ne kažem, ima i ljudi koji to vole, ali ja nisam jedan od tih, brate, valjda ste to do sad skapirali, ako niste, onda ne pratite. Ne. Ne. Bravo. Sad, desna strana, bac. Kaže, pa dobro, niste loši od nas kao fanova. A da, ali, ja mislim da... Bravo, da bravo, ne. Da vi ne razumete, fazom... Je, bot. Kao, vi kao fanovi, ne znam sad koliko dugo prati, ali... 90% ljudi, brate, koji mene prati, zna da mene to ne interesuje još od kad sam prešao milion suba. Meni ništa to više mi nije interesantno. Kad smo prešao milion suba, brate, meni je bilo to, brate, čao, ne interesuje me brojka više nijedna, brate. Koliko imam pregleda mesečno na nivou. Super, aj, vidiš skok, vidiš pad, ajde, kao ono, piše ti tam na analitici i kao, e, ovaj mesec su ti pregledi skočili na 10 miliona. Super, ali mi to menja nešto životno, nema, brate, isti mi to. Jebote! Ko snimaj Forest imat ćeš 15.000 gadovca. Da, ali koja će razlika mi bude? Kao 15.000 gadovca, sad imam 2.000, a ovom ću imam 15. Koja je razlika? Pa nema neke razlike. Isti kurac, brate. Samo još veći spam, ne mogu čitam chat. Isti ti džao. Da ćeš više para zaradi što imaš na live-u više gadovca? Pa neću, brate. Ni to. Ništa. Bukvalno nemaš nikakav plus. I da li je moguće da se to gleda 15.000, sad ljudi gleda nešto? Kakve veze što kaže ima? Bitno da gledaju ljudi sad, ko će šta da gleda, pa jebi ljudi. On strima i kad ima 300 ljudi da gleda, brate. Da, PUBG je prošle godine gledalo 900 ljudi kad sam streamao sa Sanetom. Pa i što sad? Pa meni je bilo lepo i kad sam gledalo 900. I kad gleda 2000, i kad gleda 5. I kad gleda 10 i 15. Meni je jednako lepo da streamam. Bravo, spada. Da? Bravo, San. Kaže, A je. Ujebem ti. Evo ga. Kao što bi ovaj... To sam ja njega. O mamu mu jebem u pičku ja da mu jebem. Evo razad. Ubacim uću. To je to. Bogu, bravo. Bravo. Vi kad pričate bolje igrate, više se koncentrišamo. Ne, brate, mora da se zapitaju, stvarno, ima ljudi koji vide 300 ljudi, 400 u live-u, gase live, neće ali, da live-u ali to važi, ljudi. Ali to važi, na primjer, i za naš live, na primjer, Forest live, gleda 15.000 ljudi. Ja garantujem da 7.000 ljudi bravo. Gleda, a ostalih 8.000 je ušlo da vidi što gleda 7.000 ljudi. Evo, znači, kunem vam se. Ljudi ne gledaju zato što je to zanimljivo, tada. Ljudi gledaju da se pitaju što to neko gleda. Ajde, ajde! Nemam turbo, moraš. To je to, go. Ter! Pusti, pa je sad. Ajde. Ne, gups, sorry. Tu sam ja. Tako da, ono... Koliko god, brate, gledalca da imam, isti mi džavo. E sad, na pitanje, što ne streamuješ nešto što bi ti imalo više gledalci i lajkova? Pa brate, ja mogu i sad da se skinem go, brate, i da trčim po sobi i imaću mnogo gledalca, brate. Možda će ljudi da odu, zapravo. Ali ko, imao bi gledalca, brate, i da trčim go po sobi. A da li je to potrebno da ja da uradim? Apsolutno nije. Apsolutno ne potrebno. To je to. Što no! A Sane, svaki put kad kažeš to je to, brate, uvek to možeš. A vidi iz ove? Uvek odbrane, brate. Aj sad, bravo. Guraj. Ne mogu, darujem.
guraj. Nema, ne mogu. Na silu, na silu, frende. A Čale pozadi, vrate, viče, nema, ne mogu. Čale je ko trener, ono, nema, nema, ne mogu, cepaj. Ajde. Mora neko i trener da bude. Brate, znaš da ne volim reči koje počinju sa ne. Neću, ne mogu, neseser, Nederland. Nederland? Nisam mogu da skočim sad. Ajde! Jebote, udari. Osim skinu. Ajde sad. Go. Jebem. O, ali svaki put ga kažeš. Evo ga. Diži! Evo je. Samo se branimo da ne primimo gol. Tu sam na gol. Da bi stilo. Nije me plus. GG! Jo, tako da eto, pobedili smo game. Kaže, slažem se sa svim uđu, ali ljudi su te zapratili zbog Forresta, trebalo bi da im učiniš kad vidiš da toliki narod gradi i čeka. Slažem se, slažem se. Ko je zapratio zbog Forresta, taj će da dođe i da gleda kad ga bude bilo. Je tako? Ja ako sam zapratio, ja ako odem na Netflix, ne znam engleski, i odem na Netflix i klikćem, brate, na filmove i vidim da nema srpski prevod. Da li ću ja da gledam taj film i da psujem Netflix što nema srpski prevod? Neću. Ja osnovno ću da izađem i tražit ću nešto što ima srpski prevod, zar ne? Tako da, ti ljudi koji su zapratili da gledaju Forest live-ove, oni uđu lepo na kanal, vide, ok, danas se streamuje Rocket, ne streamuje Forest. I to je to, i izađu samo. I to je to, brate. To rade normalni. A ovi nenormalni, brate, dođu i plaču, kao kaćeš ovo, kaćeš ono. Bravo, Sane. Potrebio si je direktno. A blizu je bilo pošto. Znači, nemate ništa od toga, brate. Ajde. Mnogo će vam lakše biti u glavi, brate, da se odnoterećujete time. Jer ko, znate koliko puta ja na dan razmislim, koliko puta ja na dan pomislim o Forestu? Nula. Znači, verujte mi. Kad sa Sanetom pričam, šta ćemo sutra streamujemo, ne padne mi ni na pamet da streamam Forest. Znači, ni ne pomislimo čak na to. Tako da ne treba ni video sortiraciju oko toga, ljudi. Opušteno. Rekao sam, brate, više puta da čekamo da izađe puna igrice i onda da cepamo, brate, kad izađe pun Forest, jer ovo non-stop update, boli me dupe, brate, svaki put čekamo nešto novo da izađe. Kad izađe 1.0 verzija, brate, upalimo Forest i cepamo i to. Ajde, ajde, ajde! To je to. Ovo je go. Tako da dam. E šta znači kad jedan ide na loptu? Drugi ovoma ima foru da šutne. Austine, hvala na 5.71. Bok nije da pitaj Sašu kad će neki novi projekti. Pozdravi ekipu. Pitaju oče kad će novi projekti. Sutra u 8. Od decembra, zdravlje od Boga. Od decembra? Ovaj cepa sve taj D1 taj. To govno raspalo. Bravo. Gle ovo. Koji sam bio najveći rank, onaj champion. Ajde sad, leti buđo! To, tako se to radi, bato! A jebi da nisam mogu da ispratim. Malo mi falilo to. Evo ga. Ovo je tvoja. Dobre! Aj, puši ti go, bre, 4-0, moš kući. Gaj gol.
Mr. Boss, hvala na level 1. Srole, hvala brate na 5 evra, hvala puno muđa, brate imam 6 stone kad sam imao 13 godina, 7.20. Pozdravi Čaleta i Sanet, ej jebi ga, sorry, treba sam da odbranim ja ovo. Cijelo sam. Maršalo, veliki pozdrav tebe brate Srole, hvala ti na 5 evra, eto zbog tebe smo primili gol. Ogladnio sam jebote. U nervoze. Tako da, cijela priča treba se završiti na ovo da ljudi samo jednostavno ne mogu biti vreme, ne opterećujte se, gledajte live ako vam se gleda. Ako nema onoga što se vama sviđa, jednostavno izađite, ne gledajte i to je to. Ali ne mora se smarati u chatu, e, kad će ovo? Jer sam ja nekad krenuo da radim Foresta da nisam najavio nedelju dana pre toga kad će bude live. Nisam. Sad čekajte da najavimo i čim najavimo to će bude. A bit će čim izađe 1.0 verzija, znači isti dan. What? Wo. Tvoj čale! What the fuck? Jer kako se zove, što se tiče te 1.0 verzije, mi kad smo počeli Sons of the Forest, ljudi, ta igrica je izbačena, nedovršena. Ništa nije imala. Meni Sons of the Forest, ovi prvi streamovi što smo radili, znači to je bilo isključivo ono, hype i to je to. Znači, hype oko Sons of the Forest, igrice sranje živo, ništa nema, bugova koliko hoćeš i ništa novo nije imala, bete, ništa nije imala, ono, Cats Forest je bio 10 puta bolji i imao je više opcija, gradnje i svega toga. Znaš. Sons of the Forest ništa nije imao, brate. I onda su vremenom oni update-ima dodavali i dodavali i dodavali i onda kad viš, brate, da kad već toliko dodaju i sve, daj bolje sačekamo da igrica bude skroz gotova i da je cepaš, brate, ko čovjek. Ovo, brate, mi gradimo, ne možeš drvo na drvo da staviš zato što u patchu novom, brate, stavili su, napravili su grešku, brate, i sačekamo nov patch koji izlazi za 28 dana. Znaš, ne ide, brate, samo se jebamo oko toga. Koliko puta smo morali onu našu gradnju što smo pravili, što smo imali ideje, morali smo da uradimo na drugačiji način zato što igrica nije dozvolila da gradimo kako smo mi teli. Znaš, zbog bugova. Tako da, bez veze, brate, se cimamo sad. Daj, brate! Tri gola dali, jebote, bog! Ultra Din Gospo donira 5 evra, kaže evo još jednom pokazuješ kakav si gospodin i koliko si profesionalno u ovome što radiš i jebeš brojke ako nisi čist u glavi, respekt. Zahvaljujem, hvala puno na 5 evra, potrošit ću ih na lijep burek, brate. Zahvaljujem ti se puno, brate, veliki pozdrav. Ja, nemam turbo skoči. Bravo ćemo. To, jao! Pote! Uteo sam da je sačekam da je nosim, ali... Hoću gubim. Op. Usta ga jebem, nisam gubim. Diće te mame vam ga nabijem. I što bre ne izađu ovi bilmezi bre? Gubite... Faktički 3-0 ustala si, jebem minut ostala. Vidio ovo. 2-0. Hvala je svima na TikToku, ja zapravo i da streamam tamo, bet. Hvala na dijamantima. Hvala svima što donirate. Ja tamo ni ne znam kako se zahvalim, brate, tamo je feed bukvalno... Mnogo čudan za donacije, tako da, kad vidim, brate... Ja idem, ljudi, idem da ubijam. Ja idem da ubijam, iskuću. Ja sad jurim samo da ubijam, da znate. Dobro. Cepajte vi odbranu ako možete, ja idem da ubijam. Vidi ovo, jebote. Aj, jebi.
nas stiglu jebote. Pa stigli nas sad. 6-5 za 30 sekundi možda gano gole daj. Možda bolje da ih ne juri. Možda bolje da stigne na gol. Biću ja na gol. Begaj. Ne, mnogo oposti izašli. Vidio, bravo. Bravo, kako si ga čekao da prođe vreme. Namerno nisi to dim daš da igra. Više lajkova nego ljudi, ja ne znam ni koliko ljudi gleda. Eto ljudi, do te mere me trene mudo, ja vas pitam u chatu koliko ljudi gleda, brate, čisto eto da imamo neku... Onu, kako se zove. Ćemo još jednu, a? Prospekciju, bet. Tako da, 2600. Bože, ne sad žuri. A još jednu, pa idem da večeram nešto. Ajde, još jednu. Pa ne streama Ćale, bre, ljudi. Pa ne da streamam, bre, ljudi, na Ćale to radionicu streamam igrice. Bože, me sačuvaj i skloni. Čale, svaka ti čast kako si izbacio. A? Svaka ti čast kako si ovo izbacio. Bravo. Bravo. Ma neće, jebem je usta. Bravo. Kakav nabac, jebem ti živo. Kakav nabac. Kakav god. A to mi najjače. Kad neko nabaci i ovaj da gol, ovaj hvali svoj gol, ovaj hvali svoj nabac, zato što sad hvali sebe, brate, najjače. To, majstori. Yep. Bravo, majstori, legende. Obojica na kuraz da idete, a ne na loptu. Vidi, svako na svoju stranu i gol ostao, nisam ni uzao turbo. Ej, Bože. No, čale se zove, teo jadan. To govorite, retardi. O, polako, tata, polako. Bez nervoza, izgubili smo toliko gameova. Pa ste retardirani, šta ste? Pa naravno. A, e pa dobro onda, ako ste onda dobro. Gle go. Ona je ništa bolji nije, vidiš. Vidi ovaj da je gol sam, gledaj. Lati verac, Stepan, iz mrtvog ugla si ga dao. Pa ti ovdje promašiš i onda ja se zaretim i slučajno mi pipim. Nisam teo. Nije. Sasvim slučajno, tata. Laka vam čas. Što niko ne tiši da to ovaj... Al Čale treba da ide. A, ja sam treba. Da, ti si bio ispred. Sane i ja smo bili pozadi. Kipaj Sane, jebem tu desni klik! Ne voli da gada svoje greške. Okrenuo se, stojio ispred njih i bio fazon, na, bro, idem ja. Hajde se vidimo, bratnjo. U, ovaj njihov će da god. I doga, bro.
Nije, Sony, jasno kakav da. Si to gol dao, svaki ti čas. Vidiš? Evo. Odavde. O, svaki evo. Lagani gol. Kakav gol. Se ubijem te, vidi ovo. Ga u... Ma, ugašlje. Ugašlje te, bro. Ajde. Bravo. Bo. Ko je ovaj to, tako lijepe noge? Sane, kad, u svaki put kad je fukre, on je pošalje levo ili desno. Pasi, ne pasim čale. Polako udari. Polako udari. Nije sad znao, mislim će udari ovaj. I moj! Ujebo. To je to. Tvoje muđe udari. Okej, okay, 3-0 na 3-3. To je to. Jesi dobio kad ponudu za streamanje kocke? Hvala Lesi na jednom evru, brate, dobio sam, da. Dobio sam od više sajtova. Bravo. Al me izjebao ovaj alarmu kocke. Ah, ajme, ga ustavljaj me. Ideš muđa? Ma kak je ovaj oma leti bre, njihovi odmah skaču bre, čim vidu da je lopta aha. Malo napustila zemlju. Nemam turbo, joo. Ma jedi, onaj će izleti iz igre, ej. Jebote život će izleti iz igre, čovjek. Svi vidio? E, moja. Bože, ću ubijem te. Ne! Jo, pa deste! Pa kako? Pa rekao da će, da, ja sam mislio će neko možda da stoji po centru, brate, da, da sačeka. Ako sučno promašim da može da je izvuče. To je to, izgubili smo. Neverovatno, brat! Da nisi počeo s YouTube-om koji bi faks upisao ako bi upisivao, pa neki koji moram, brate. Ma ljudi, teško bi da bi ja završio do fakulteta. Ime. Ja treća godina srednje, svi pričaju o tome koji će faks da upišu, brate, ja nisam znao koji faksevi postoje, brate. Kad sam upisao, kad sam na YouTube-u počeo aktivno da radim sve. Udario sam ga. Jel moguće ovo? Bravo. Oni dali gol, koji dao? Ne, ja sam. Daj će ih ona na 3 evre, kreću Švajcarsku, nemam pojma, brate. Ne vuče me ništa tamo. Bravo si. Ja idem na loptu! Ne, tako. Idi malo na loptu. Ne, ovo da si pipno bilo bi savršeno. Pa je muđa. Bravo, aj sad! Ne bacam. Čijem globora da im damo, ljudi. Svi su izudarani usta i jedan. Da kure! Ne mogu. Uzo i turbo i sve usta, gajde. Ajde, 20 sekundi. Ajde, svi napad, svi napad. O, jebote, život. Kad je ovako pošalju 3 sekundi, izgubimo dok leti lopta samo. No. Ma ne može, stoji imaju golmana, bre, non stop stoji lik na gol, bre. Oj, zigrici, izađi, majku ti jebem u pičku, ja. Ne mogu da veru. Oj, jebema, mate. Koliko loši gameovi, ceo stream, brate, kukurac. Gameovi, majke mi. Praši. Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj haos od streama, brate. Jesi gledao Ghost in Shell 2.0 animirani film? Nisam, brate. Hvala ti Niki Boa, brate, na 2 evra preko superčeta. Hvala svima ljudi na ogromnim donacijama. Danas stvarno oduševili ste me.
Još jednom... Biće Foresta, nada, naravno, ne bojte da se bunite, a neće kad vi hoćete, eto tako. Da, eto. Biće Foresta jednog lepog dana, sunčanog. Veliki pozdrav, još jednom, ljubim jaja, pozdrav, uživajte pozdrav. U to. E, aj, Sane, aj zdravo, idem ja, pa ću se čuvam posao. Ajde, ajde, idem ja da jedem. Ajde. Ajde. Ljudi, hvala još jednom. Čuvajte se, vidimo se, laku noć, budite dobri, nemoj se mnogo opterećujete sa streamovanje i to je to. Peace out. I, naravno, veliki pozdrav. Ljubim ti noge, muđo. Hvala ti.